Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš sutra podcast. Pre nego što naravno najavim naše današnje goste, reći ću vam par nekih servisnih informacija, znači kao što smo i pričali, hvala ljudi puno što se tiče Patreona, tamo svi koji budete bili pretplaćeni imat ćete dodatni edukativni sadržaj, kao jedna zahvala za to što nas podržavate, što podržavate ovu našu produkciju, naravno u pripremi smo svašta nešto novo da radimo i tako dalje, bit će to sve na našim društvenim mrežama. Što se tiče našeg Patreon profila, imate u opisu svih naših videa. Tako da eto, pičite na Patreon, tamo će biti dodatni edukativni sadržaj gde ćete moći naučiti dodatne lekcije i vežbanje iz engleskog jezika, iz tehnika pamćenja, učenja, čitanja brzog i tako dalje i tako dalje. E sad, što se tiče našeg današnjeg gosta, nešto u posljednje vrijeme strašno volim da dovodim sportske novinare i da sa njima pričam o raznim temama. Naš današnji gost je Nebojša Višković, tako da, eto, danas ćemo sa njim pričati o raznim temama jer je on i u fudbalu i u tenisu i jednostavno stvarno jedan šarenoliki razgovor. Vidjet ćete, pričat ćemo naravno i o njegovoj karijeri i o tome kako napreduje i tako dalje i tako dalje. Opustite se i uživajte, nemojte zaboraviti da umenite subscribe, što bih ja rekao, vas to ništa ne košta, a nama to mnogo znači. Uživajte u našem sljedećem podcastu. Naš gost danas, Nebojša Višković. Opustite se i uživajte. Ćao, si mi dobar. Ako izuzmano sam promašio adresu, ostalo sve ok, da. Evo, ja uvijek počinjem razgovor sa jednom neverovatnom stvari koja mi je skoro došla do mozga, to je da kada svaki put kada se s nekim pozdravim i ga pitam kako si, ja skapiram da je meni to čista foskula. Znaš ono kao, kako si? I da 90% ljudi kao, pa dobro sam, i da čak i taj njihov odgovor je već postao ono. Znači, da li treba u stvari zaista razmisliti i odgovoriti iskreno pitanje, nego je prosto otaljati? Pa evo, sad, na primjer, ja sam tebi postavio pitanje, da li si stvarno to doživao kao pitanje, ili si, znaš, jer nekako ljudi se ne raspričaju, nego kao i ti, s obzirom, znaš, kao lupio si neku šalu i kao, okej, ajmo, idemo dalje. Znaš šta, ja u principu nikada ne otaljam u fazonu kao dobro, nego stvarno kako se osjećam, ali sad ne ulazim u analizu, znaš, nego ako je loše, onda kažem, brate, bit će bolje. Da, ako da, je da. Dobro, onda kažem, do jaje. Znaš, tako da, smo da psujemo ovdje. Kako, naravno da smiješ bolje, znaš. Onda, znaš, tako da ipak taj neki primarni emotivni moment koji me oduzima, ipak to izbacim, ali ono, sad da ti elaboriram kako se zaista. Da. Ima vremena. Vidi ovako, ti si drugi novinar i obojica ste na sport klubu, čovječe. Igor Mrklja je isto teniser i obožava fudbal. I ja sam skapirao da ti isto tako. Da sam nešto pogrešio ili ne? Pa osim njegovog prezimena, nisi ništa. Rekao si Mrklja, on je Mikija. Da, ali ostalo je sve tačno. Pa, pazi, Igor i ja smo se zapravo i upoznali na trećem kanalu. On je, pa jeste, skrivenu kameru. Da, ja nisam radio konkretno skrivenu kameru, nisam učestvovao u tom projektu. Ne, ali on je radio na trećem kanalu i ono, generalno tad je ušao u najveći mainstream kad je bila ta skrivena kamera. Jeste, da, on je sportski novinar, pa je onda, pošto onako dosta širokih shvatanja i voli ovako svašta da nešto radi i da se bavi, onda je ušao u tu priču. To je bilo sjajno, ta skrivena kamera je bila okej, to je naravno nije to ništa novo, to je nešto što je već viđeno napolju, ali kod nas je bilo nešto ipak sasvim drugačije i bilo je sjajno, sa Bjelicom je bilo, sa Tomaševićem još nekoliko je bilo fenomenalnih. I tako smo se upoznali, kažem ti, znači ja sam došao na treći kanal, onda je on poslao, posle 5. oktobra, on je postao direktor televizije, ja sam postao urednik sportske, tako da su nam se putevi stalno onako iskretali. Ali dobro, ja sam više tu htio da napomenem kako mi je zanimljivo da... I to sam i sa njim pričao, a i posle i sad, eto, najavit ću i Tegeltija koji je sljedeći naš. Kako jednostavno vi uspevate kao novinari da se ostvarite u nekom sportu u smislu toga da kao mlađi, na primjer, kao mlad novinar, tebe oni sad gurnu neki sport, a tebi se baš prati, ne znam, tenis. Znaš, da li je tu uopšte moguće da se ti opredeliš za neki sport? Kao što, na primjer, Tegeltija se opredelio za košarku i on je u tome postao ono tata. Koliko je teško biti dobar sportski novinar u više sportova?
Ja se iskreno onako dosta divim ljudima koji mogu da sa jednakim kvalitetom prate više sportova. Ako pričamo konkretno o TV novinarstvu, koji u tom smislu najzahtevnije, dakle pričamo o komentarisanju, to onda zaista tim ljudima skidam kapu. Postoji nekoliko mojih kolega, i to sa sport kluba, u stvari pre svega moram da ih pomenem, ne znam da li ih ima i na drugim televizijama, koji zaista mogu jedno 10 sportova da rade sa manje više potpuno istim znanjem, i to znači da su oni zaista toliko edukovani u sportskom smislu, da ono, devojke za sve, znaš, ali to je najjača stvar u novinarstvu. Ok, ja sam, kada ti pogledaš, kad bi me pitao koliko sam sportova ja pratio i komentarisao, kako kada bi sve to sabrao, došao bi do brojke od jedno 20 sigurno, znaš. Ja, ali daleko od toga da sam radio sve jednako kvalitetno, naravno. Da, kao tenis i fudbal. Ja sam čovjek iz tenisa i iz fudbala, kao što si rekao, to su dva moje primarna sporta koje sam i trenirao kao klinac i koje najviše volim. Kad sam počeo da radim kao novinar, prvi tekst mi je bio o automobilizmu. E, onda su me bacili na hokej na ledu, pa sam radio vaterpolo. I onda sam tek posle ne znam koliko vremena prebačen na fudbal, na zonske lige. Tu sam bio za tenis sve vreme, ali šta je bilo, to je bio početak 90-ih. Tada je tenis bio popularan kao danas mačevanje. Jeste, ne preterujem. Jeste. Ne preterujem. Ja čak sam i teo da te pitam na kom kanalu, da li je to bio samo treći kanal ili sam se ja samo istripovao, gde si ti uopšte i mogao da pratiš tenis? Ili su to bile one krađe koje su bile tih 90-ih? Da, u obe malverzacije sam učestvovao. Treći kanal nije krao. Treći kanal je dobio to regularno, kupovao regularno. Da, to su bili tada ti prenosi. Ali onda sam bio saučesnik na TV Palma. Aha. Dakle, Palma je, ne znam, Miki, ako gledaš ovo, Miki Vujević, čujeni direktor Palme. Pa ja sam razumio, i Politika je krala, i pokojni Tijanić je... Pa se sjećaš šta su radili sa filmovima. Da. I na Palmi sam isto radio, kada su oni krenuli sa tom naš akcijom. Tamo su me, to je meni bilo super, to je meni bila vežba, i tu sam se onako... oblikovao kao sportski komentator, i kažem ti, tek posle nekog vremena zapravo taj tenis je bio toliko nepopularan da je u sportskom žurnalu gde sam ja krenuo bio jedan čovjek za tenis, i to je bilo i više nego dovoljno. I to je bio legenda, i danas je legenda, Voja Veličković, teniskog novinarstva, i ja sam tu samo kad nešto zatreba. E onda, kako je počeo tenis da raste, tako je se otvorila potreba, jeste, i tako sam ja se više radio tenisi. Zapravo, ja ne bi bio ni slučajno teniski ostvaren da nije bilo ovog teniskog buma ovde, naravno. Ja bi ostao ko zna na kom bi je zapravo sportu bio, onako, verovatno bi mi fudbal bio apsolutno primarni, možda još neki, ali tenis, pa. Bez da. Ovih ne bi postojao u ovoj meri ni blizu. Ne, meni, ali vidi da ti kažem, ne znam s kim sam to isto pričao, ovde u podcastu, kad ti pogledaš s jedne strane, ta piraterija, ta krađa, je nešto što kao danas ne bi to te smelo, bla, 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 bla. Ali ti kad pogledaš, nas je to održalo tih godina. Znaš, ja to poredim, na primjer, i sa muzikom, sa SKC, sa tamo onom piraterijom koja je bila. Znaš? Koliko sam kupio kaseta tamo, i diskova i svega. Znači, neverovatna stvar. I tebi je to dalo, kao kažem, neki izlaz u svet, u smislu informacija, u smislu toga da mi nismo bili toliko baš zaključeni. Sa jedne strane, voleli smo to da opravdavamo situacijom u kojoj smo se našli. Znači, da. U stilu, ako nas drkate, onda moramo da se snalazimo, izvinite. Znači, kako znamo i ome, šta da radimo sada, znaš? I sa te strane, okej, mislim, za to smo i maheri. Ako nam nešto zabraniš, mi ćemo način da se snađemo, i moram da priznam, znači, apsolutno se slažem sa tobom. Da. Dakle, morali smo da nađemo neki prozor u svet. E sad, to što nam je ušlo u gene tada. Ne, mislim da smo i preterivali, ja se sećam i nekih lažnih onih kodova za kartice, pa ja se sećam, čak ja mislim da je jedan moj drugar zaglavio zatvor zbog toga, zato što je malo preterao. Ma dobro, pazi. Znaš, kupovo je malo više nego što je smijao. Svi mi imamo te drugare, znaš, koji su moji neki najveći prijatelji su u to vreme. Da. Se bavili tim, znaš, prodajom i preprodajom i tako dalje, držali svoje tezgice, bežali kada vide uniforme, znaš. Ali okej, to je škola života bila. Da, i vize na slavi, toga to nikad neću zaboraviti. Na više mesto grada je bilo. Ne, ali ja se sjećam što sam ja odrastao u ovom kraju, i onda je meni to ostalo, oni crveni, one crvene trafike. Koje si godište ti? 85.
Da. A dobro, ti si klinac za mene. Ja sam 15 godina stariji i ja, znaš, ti si, kad je bilo to najgore vreme, ti si bio baš dete. Pa da. Imao sam ono 8-90 godina. A ja sam bio već onako, prošao praktično teenage fazon. Pa ja mislim da je tvoja generacija najgore prošla. Ja sam... 70 oni, do 70, ono... Oni posle mene su, ja sam uhvatio još nešto, Ja sam imao sreću da mi Čale Jatovac bio. I onda sam me dosta putovao i ovako kao klinac i... ali ti posle mene nisu vidjeli sveta, bukvalno, dakle, od 75. nadalje, zaista, to je baš onako Ma i oni generacija. Su uhvatili, bre, oni krimi kompletan, znaš, ono, ti si jedan možda već tu malo i prešao, ono, malo si bio u smislu tvoje generacije bila malo svesnija. Pa, oblikovani smo već bili znaš, da bi neko te uvuku te neke je. Vode, da. Jer nas su oblikovali ti momci iz 60-ih, to su bili naši idoli, a to je bila najzdravija generacija, yes. To je bilo najbolje vreme, oni kako su živjeli, sad sam se naježio, dakle, oni su, to je bio život, bukvalno. I mi smo živjeli gledajući njih i nadali se, zapravo, kao to je to, znači to i nas čeka. I onda odjednom bum, ali dobro, morali smo da se prilagođujemo, ali smo bar osjetili ukus toga i bar smo dobili smernice kako treba da idemo. Tako da moju generaciju nije zakačio turbo folk u smislu da nas uhvati, dakle, nego baš suprotno, sa gnušanjem gledamo sve to i kada se... Sada vidim ove žurke kao ono 90 i tako dalje i kao svi ludilo povlače trenerke naši to lanci i kajle, a meni muka. Ja ne mogu pogledati jednu fotku odatle zato što odmah se sjeti da. Tako da, dobro, mislim... ja sam bio klinac i meni je to sve nekako drugačije. Znaš, ono, to je kao kada odeš u osnovnu školu i vidiš da je sve malo, stepenice male, sve ti je malo, znaš, ono. Ali meni je to nekako, ne znam, ja nekako opet mislim sad da li zato što mene seta vuče ka tom vremenu u kome sam ja kao bio mali i sve te i Sege i Atari i sve te neke stvari koje su u tom trenutku došle i one prvi kompjuteri i tako dalje. Ja nekako imam ipak obzira kao u fazonu, pa to je bolje nego, na primjer, ovo sada, što od muzike, kad pričam o muzici, nekako mi deluje da te, ono, Doktor Iggy, ta priča. Ne. Iako vidi, da ti kažem stvar, u mojoj kući se nikada, niti narodnjaci, niti ta muzika slušala, kod mene je uvijek bio taj neki, da kažem, ono, pop, znači, i neki blaži rock, znači, ono, tipa neko, Belo dugme, to je Bijelo dugme, Zdravko Čolić, i ta neka varijanta, ja sam na tome odrastao i moja keva je to sam već milion puta rekao, ona je džokista i mi smo, nama je Đorđe Marjanović pokojni ovdje bio prvi komšija i onda smo mi, ja sam generalno odrastao s takvu muziku, ono. A ti ne reče, uz kakvu muziku si odrastao? Pa, ABBA, Boniem. To su moji slušali i to je mene uvelo zapravo, znaš, u taj, ja sam posle otišao u mnogo tvrđi ove faze, mada priznam kao klinac sam umeo da slušam sve i svašta, ako izmeo narodnjake koje nikada nisam mogao, ni u koji zato i Tomu ne mogu da gledam. Aha. Ne mogu gledam Tomu zato što to, znaš, kako kažem Englezi, nije moj cup of tea. Mm-hmm. Jednostavno, nikada to nije bila moja linija i ne privlači me da vidim kao te likove i nisam ni jednu Tominu pesmu znao u životu. I dobro, okej, okay, mislim, imao sigurno svoje kvalitete, ali jednostavno nemam potrebu da odgledam takav jedan film. Ja sam posle prešao, kad kažeš Doktor Iggy, on je zaista ostao ta neki simbol ti 90-ti, znaš, i ovaj E.T., jel tako? Da, i... nema, mislim, sad ih ima kako voliš, da. Da. Ja sam na Breakersima, na EKV-u, na OK, Bjelodugme, Riblja čorba i tako dalje, dok je Bora bio normalan, bio je to strašan bend. I eto, na tome sam odrastao i onda sam ostao nekako, ja sam uvijek bio u tvrđem fazonu i uvijek sam volio rock'n'roll i to mi je ostalo i najomiljeniji bendovi su mi oni najrockerski bendovi, znaš, i pa čak i malo čvršće od toga. A čekaj, a Ekaterina Velika ti je u kom, ona blaža ili tvrđa varijanta? Pa blaža varijanta, mislim, dobro. To je rock'n'roll, ali nije, naš, mislim, ali EKV je onako jedan potpuno, za razliku od Breakersa koji onako praše, EKV je kategorija sama za sebe. Dakle, ti ako probaš da kategorišeš njihovu muziku, ti ćeš da budeš u problemu. To jeste rock, pre svega, ali da. Sa takvim umetničkim onom momentom koji verovatno... Pa ne, ja mislim da se takav... Ne znam, mislim... Nikada više. Mislim, da. Nikada više. Znači, njihova svaka pesma, ono, ko prstom u dupu. Svaka. Svaka, znači, u jednom njihovom... ajde, mada mogu i Azru da srstam zapravo tu kategoriju omiljenosti kod mene. Dakle, dobro, da. Johnny-evi i Milanovi tekstovi u svakoj strofi
ima više kvaliteta i mudrosti nego u svim sabranim delima ovog šunda koji se sada dešava. Jeste, mislim, ne, dobro, kažem ti, ja sam odrastao, ono, ja sam čak i, sad ti si pomenuo neki, ja na primjer sam najviše gotivio Scorpionse i tako neke te bendove koji su imali te malo blaži. Ja malo nisam, melodično. Da, nisam voleo neki jak, nikad nisam ulazio u ono neki metal i to mi je bilo baš onako. Dobro, vidi, meni je Metallica, dalje od Metallike ne mogu. Aha, znači, Metallicu jako volim. Pa čak i one njihove početke kada su bili baš onako ovi avangardni i oni su malo ušli posle mainstream, ali ne mnogo, ipak su zadržali neki svoj, ali eto, to mi je vrh, preko toga ne mogu, znaš. Da. Ne mogu, ja sam gotivio, imam da je bilo jedno vreme, možda tamo posle 2000-ih je bila kod nas jedna velika ekspanzija reggae muzike, koja sad i nije toliko, ali mislim da u tom trenutku to bilo ono potpuni boom i onda sam i ja gotivio, pogotovo sam gotivio, sad ću možda pogrešno izgovoriti, mislim da se zove UB40 ili tako. Tako je. To je belac neki koji ima neverovatan glas. E, on mi je bio fascinantan zato što je, znaš, nije tipičan, znaš, nije ono... Oni su iz 80-ih band, znaš, oni su ti baš onako, a što lepo kažeš, oni... Ali ja sam njih čuo u tom trenutku kad je reggae kao postala, ono... Da. Čovječe, kako je gotivno sa sportskim norenom pričaš u muzici. Ne, možemo što hoćeš. Odlično. Dobro, sad smo se to malo potakli muziki. Čekaj, imamo ovaj taj neki onako imidž da možemo da sa nama može samo sport da se ne, priča. Ne. Ja sam baš rekao sam ti, radio sam što se kaže sad, na kao što se kaže starovinčanskom, research sam radio o tebi i pripremao sam emisiju i onda sam bio u fazonu, znaš, teško je kada imaš podcast, pogotovo kad je ovako ko moj, šlalala, tralala, da sa gostom koji ti dođe, ti ne obradiš teme koje već neko obradio. Pogotovo ti si već gostuo, dobro, možda nisi u podcastima kao podcastima, ali si imao određene emisije koje se plasiraju na YouTube-u. I onda je to mnogo malo, nego je teško da ti sad nešto što je već prikazano kažeš. Znaš. Dobro, nema veze. Jedino ako pričaš o nekim baš aktuelnim temama koje sad, na primjer, su sad u ovom trenutku i kao, ok, gledam taj podcast zato što je on nešto rekao što je sad aktuelno, a ne pre dve godine. Ne, znaš, mislim, kažem ti iskreno, zato što ti sa fudbalerom kada pričaš, uz svo dužno poštovanje izuzecima, pa nema šta, brate. Šta ćeš da pričaš osim o fudbalu, mada ima onih koji ni to ne prate, znači bukvalno, i o narodnjacima. Spavaj, šta drugo da pričaš? Zaista, mislim, okej. Ima i koji su potpuno onako široki, oni koji kada odu, ajde sad neću da pominjem, ali recimo taj jedan momak koji igra za Partizan čak, bio dobar igrač, a totalno onako bio van tog folklora njihovo, kaže, ja kad odem na splav sa njima nekada moram, ja ne znam šta ću s rukama, to mi je najveći problem, znaš, jer oni svi kreću ono gore, a ja sad šta s rukama, ja ne mogu to nije moja priroda, znaš. Tako da uvijek mi je on u glavi kada pomislim na taj moment. Ne, ja nemam te predrasude, ja mislim da sa svima možda pričaš o svemu, samo je pitanje koliko je njihovo interesovanje, jer ja, na primjer, to primetio sam da što sam stariji, imam određene tipove ljudi sa kojima mogu o nekim stvarima pričati. Znači, ono, tipa ne mogu, kad se nađem s ortacima iz detinjstva, to su uvijek iste priče. Znači, ono, kao, posle određen broj godina, uvijek su iste priče. Uvijek pričamo o pijanstvima kad smo bili klinci i to je to. Pa kad ste mnogo pili. da. A onda kad krenem da primjer sa njima, pošto oni svi manje više rade, što bih ja sad rekao, za platu i nisu u nekom mom... I kad krenemo pričamo o biznisu, uvijek se tu nađe neki sukob mišljenja i onda meni, ili sam ja debil u celoj toj priči, i onda nekako sa njima ne mogu o tome. Znaš, i onda zato sam mislio kao, ok, kao sportski novinari 90% stvari pričaju o sportu, jedino, znaš, ono, sa ženom i sa možda još nekim pričaju, nekim drugim interesovanjima. Stoji, pa profesije profilišu interesovanja, naravno, to je normalno. Pogotovo, znaš, ja sam baš primetio ko ti obožavaš svoj posao. I to je nešto što... Pa moraš da voliš, inače si u problemu. Znaš, mislim, generalno privilegija je zaista, ne samo kod nas, uopšte u svetu i svuda, privilegija je raditi posao koji voliš. Još ako si za to pristojno plaćen, a moram da kažem da jesam pristojno plaćen i to dobro plaćen, dakle, to je to. Nema dalje od toga. Samo sam se krnički izborio za to. Da. Znači, krvavo. Mislim da se i dalje boriš. S obzirom koliko nam je trebalo da se organizujemo. Sam si video. Mislim da se i dalje krvo boriš. Ništa. Prvo pitanje sa početka našeg razgovora posle 15 minuta. A ne krećemo. Šta je kod tebe starije? Fudbal ili tenis? Šta je kod tebe u smislu
prvo neko ono razmišljanje, šta je te kod tebe starije, fudbal ili tenis? Jedno i drugo si trenirao, jer ja to nisam uspeo negde da pronađem, pa sam rekao, moram da ga pitam, šta je to što je... Mislim da je fudbal stariji, iako sam tenis trenirao počeo da treniram sa 7 godina, i to je prvi sport koji sam ikada trenirao, ali prva prava sećanja su mi vezana za fudbal. U kom smislu, kao vizualnom smislu, gledao si ga na TV-u ili si ga baš... Tata me, pošto je tata bio jatovac i živeo je u Berlinu, bio predstavnik jata u Berlinu, tako da sam ja 3-4 godine kao klinac živeo u Berlinu. I on me vodi na utakmice Herte. E, ja se toga ne sećam, imao sam tada 3 godine bukvalno, ćale mene na ramena i na utakmice Herte, na olimpijski stadion. Tako da su to bila moje prve iskustva sa fudbalom, ali prva sećanja su mi kada sedimo u dnevnoj sobi, slušamo radio i prenose nekih fudbalskih utakmica. I svetsko prvenstvo Argentina 78. i prvi album koji sam skupio ikada sa sličicama Paninijev, to je bila ta 78. Tako da su to ono neki moji početci, kako me pitaš šta je fudbal, to je za mene fudbal i početak zaljubljivanja, jer su došli dolazili su tada informacije, naravno jako teško, tada ništa nije postojalo u ovom smislu, o nekim strašnim klubovima iz Engleske koji su osvajali kup šampiona redovno. Znači, to su bili Liverpool, to je bio Nottingham Forest, to je bila Aston Villa, ja u fazonu, kao čekaj, šta rade ovi Englezi, na kojim su drogama, kako igraju taj fudbal, šta je to? A da si tada kod nas imao jako, jako kvalitetnu ligu, tako da ja i dalje navijam samo za jedan beogradski klub i nikada u životu nisam zagotivio neki strani, iako evo juče ja imam svoj podcast, juče me čovjek kaže, a što ne priznaš da bar malo navijaš za Liverpool? Ne navijam za jebeni Liverpool, ni za koga nemam uopšte. Ja sam rastao, imao sam kvalitet ispred sebe, imao sam nenameštene utakmice, gledao sam najbolje mogu, znači 30.000 na stadionu obavezno, kada dođu Vardar, Sloboda iz Tuzle, bilo ko, nema veze. Dobro, ti pričaš o prvoj ligi, meni je na primjer ovdje bio Pera iz atletskog kluba Partizan, da. I on kaže, ti Gorane, on je iz fudbala prešao posle u atletiku, zbog žene, i on kaže, ti ne možeš zamisliš kakve su bile zone, kakve su to bile niže lige. Kojom godište? Pa ja mislim da je on nešto 60 neko. Eto, pa da. Ja sam trenirao fudbal posle u Radničkom Novi Beograd. On je bio druga srpska liga Sever. To je tada bio, recimo, slagaćete, peti rang takmičenja u Jugoslaviji. Taj kvalitet fudbala i te utakmice u nedeljom u 10 ujutru, kada na Novi Beograd dolaze Zvezdara, Hajduk sa Liona i tako dalje. To je ludo, a to je ovakve tribine. Da. Tako da to je sasvim nova dimenzija. Ja razumem klince koji se sada vezuju za strane klubove. I kao, meni je to strašno. Da dete iz Beograda loži se na Arsenal. Da. Nije prišao Londonu ni u snovima. Ali da. Arsenal mu je sad, kao znaš, on mi je Arsenal, bilo koji klub. Da, razumem u potpunosti. Barcelona i tako dalje. Ali znaš šta ja mislim? Ja mislim da je tu ključna stvar bila ta što u tim godinama ti si imao zabranu odlaska do 28. godine. I to je definitivno meni, kao sad čoveku koji to nije doživeo, to jest nisam ni bio u planu tada, kad je bio taj zakon, ono što se dešava sada u vaterpolu, a to je da ti svake godine ili svake 2-3 godine ti imaš povratak nekih iskusnih igrača, starijih, koji jednostavno toliko osnažuju kompletan vaterpol. I ja mislim da je to ključ uspeha u našem vaterpolu, ajde tako da kažem. Tako da mislim, sad mi nekako i daje taj neki šlagor to ovo za Željka Obradovića što se i on vratio. Znači, to je nešto što mislim da je potrebno. Sad, ti u današnje vreme taj zakon ne možeš da dovedeš. Pa, mislim, pazi, ok je zakon, ali kinta stoji za svega. I Željko je dobio veliki novac. U vaterpolu se ulaže veliki novac. Da. Ti imaš para u fudbalu, ali imaš para kakvih? Prljavih para. Fudbal ti vode kriminalci i mafijaši. I razumljivo je, iako kažem, boli me to što se klinci lože na strane klubove, razumljivo je. Jer niko neće da gleda nameštene utakmice ovde. Niko neće da gleda smešan fudbal. A i mi smo krivi sa televizija što smo pokupovali sve i što sada ljudima dajemo na izvolite, evo kako se igra pravi fudbal. I onda normalno da će dete kada gleda i kada vidi prebaci na utakmicu naše lige kao usporeni snimak u odnosu na pa ne, evo, ja sam i slušao i tebe, a i potpuno se slažem sa tobom. Ja domaću ligu u nijednom sportu ne gledam. I potpuno, znači ono, bilo mi je dosta zanimljivo u celoj toj priči, to možemo sad se dotaknemo, što ti nijednog trenutka ne želiš da se opredeliš i ne kažeš za koji klub navijaš. I to mi je nekako potpuno okej, jer, na primjer, ja
navijam za Zvezdu. Ja mogu da se okarakterišem kao takav, ovaj, od detinjstva to tako navijam, ali na primjer kada Partizan igra neki Final Four, ja navijam za njega. Znaš, i nikada nisam u fazonu navijaću protiv Partizana, znaš, nisam taj strastveni. A što, zato što kao, zato što taj, zato što sam ja onaj semenkar, ne, ja sam semenkar, što bi rekao, ja semenkar sa zapada, ja sam uvijek to, nacionalna varijanta i da, taj Partizan predstavlja našu naciju. E, pa to, jer naš, to je jedini motiv onda koji jeste, imaš. Jeste. Ali ja potpuno kapiram onaj drugi fazon, tebi je komšija sad Partizanovac. I taj osjećaj koji ti sad možeš da imaš da ga ono do podjebava, da? Ili da ti primaš kada je obrnuto, meni je to gotivno. Da. Znači ja uživam u tome da dobijem gomilu poraka i da šaljem gomilu poraka, jer to je, ja ne mogu da zamislim, ja sam, imam jako velikog prijatelja u Zagrebu, Nevena Cvijanovića, koji je bio portparol Dinama i tako dalje. Ja njemu stalno kažem, koliko vama tamo dosadno? Vi svi navijate za Dinamo. Dinamo. I sad sutradan Dinamo pobedi, svi strada. Izgubi, svi tugujete. U čemu je to fora? Kako nemaš? A ja, kada izgubim moj klub, pa to je haos. Ovi me razvaljuju, razumeš? I ja mazohistički uživam u tome. Da. Čekam kontra kada će da bude drugačije. Da. Ja nemam taj, iskreno taj nacionalistički moment. I sad kao da razmislim kao ovaj... Ali čekaj, ali stvarno ne navijaš? Ne. Znači, ni u jednom trenutku ne navijaš za taj drugi klub ako on igra neku evropsku košarku? Možda da se desi neki trenutak kada bi mi bilo drago da se to desi, ali uvek pronađem recimo Utehu ako se ne desi. Aha. Znaš, recimo, tako. Jednostavno, znaš, nekako kapiram da je to deo šarma ovog grada. Aha, ja sam veliki, ono što se kaže, Beograđanin i... Jako volim Srbiju, ali pre svega volim Beograd. Da. I sad je to otišlo dođevala, nažalost. Ali opet, vraćam se, rastu sam u vreme kada je to rivalstvo bilo jako zdravo, jako normalno i što je na neki način i izgradilo duh ovog grada. Uh-huh. E sada što je došlo do toga da takvi likovi sede u upravama kluba, da takvi likovi predstavljaju sebe navijačima, znaš, što nema veze sa životom, to je sad neka druga stvar. Ali klubovi će ostati, a ovo će valjda jednog dana da se promeni i bit će sve okej. Nadamo se. A reci mi, sada pošto je to sasvim slučajno, iako si rekao da je fudbal stariji, kod tebe mene interesuje, šta ti misliš, šta je to? Jer vidi, evo, ja ću ti iskreno reći, ja sam neko ko fudbal ne voli. Mislim, ne voli. Ja fudbal doživljavam isključivo, ali tako doživljavam svaki sport, preko reprezentacije i jedino što ja o fudbalu mogu da znam i da radim, to je da skupljam sličice, jer sam nekako ono patološki kolekcionar nečega. One osjećaje, kad uzmeš, kad otvaraš, kad cepkaš ono, pa de, pa moj klinac sad ono, znaš, ja hoću da popizniš to, znaš, ja hoću da uzmem, daj ja da ti otvorim, pa evo ti pa kao posle, samo ja da otvorim taj, znaš, i ti izgledaš onih pet komada, prvo bilo tri. Ja sam već počeo da skupljam, meni prvi album bio 90. Da. Italija. I sećam se i generalno to je jedino što ja o fudbalu kao takvom, znači taj doživljaj svetskog prvenstva i taj doživljaj evropskog prvenstva, jer su to dva albuma koje skupljam, to je to. Ali meni je fudbal kao igra za mene sa mojim temperamentom dosadna. Znači desi se dva gola. Znači sad u posljednje vreme stvarno kada pogledam ranije, to je bilo smešni golovi, oni su sad napravili, ne znam kako, ali kao sad je malo dinamičnije, pa bude ono 2, 3, 4 gola, znaš, kao da se, znaš, ono... To može, to što sam rekao, to je dokaz da fudbal ne doživljavaš. Da, apsolutno. To nije tvoj, jer, sećam se, bilo je finale, kad su igrali na produžetke Nemačke i Holandije, 0-0 posle 90 minuta, i sad neki, slagaću te, koji igrač NFL-a, nije Tom Brady, ali recimo od neki visok nivo je napisao, tweetovao kao 0-0, kako je kao uzbudljivo, znači tako dalje. A kao ironično? Ironično. Ja, znači to nema veze, 0-0 može da bude fantastična utakmica, jer može da bude taktički briljantna. Ok, ima dosade, ima dosade u svim sportovima, normalno, ali fudbal je igra koja je, nije bez razloga najveća na svetu.
Ja sam... E, to bih volio, zato sam ti, htio da ti postavim to pitanje. Volio bih da mi elaboriraš zašto je za tebe fudbal broj jedan i zašto smatraš iz kog razloga je on toliko planetarni da je on iznad olimpijade. Jer ja sam isto pričao i shvatio, mislim da je baš Igor mi to rekao, da on, mislim da je on, da je... Zašto se na olimpijadi ne igraju zašto na olimpijadi ne igraju profesionalci? Zato što nisu teli da dozvole da olimpijada postane vrh, nego zna se šta je svetsko prvenstvo. Tako je. Tako je. To je potpuno tačno. Ja sam imao tu privilegiju da izveštavam i sa olimpijskih igara i sa svetskog prvenstva u fudbalu. I mundijal je broj jedan. Da. Dakle, znaš, olimpijske igre su, to je spektakl. To je planetarni događaj gde dolazi gomila turista da se gleda, da se uživa, da se okinavija, medalje, himne i tako dalje, ali mundijal je strast. Znači, strast u iskonskom smislu. Tamo ljudi dolaze koji će da umru da njihova reprezentacija ostvari dobar rezultat. I to, šta, kakva je to tenzija, kakva je to energija, nas u svim mogućim nivoima, od samih igrača, terena, preko navijača, do novinara, do pres centra i tako dalje, to je nešto što nigde više zaista nisam doživao. Da. A sad, zašto je fudbal tako planetaran? Pa mislim da je nemoguće to objasniti onako u nekoliko rečenica, pa čak i u jednom podcastu, ali jednostavno sama igra kao takva je... Ja mislim da je, između ostalog, velika draž fudbala i u pravilima. Mm-hmm. Znaš kako kaže ovaj Mr. Robot, ako si gledao seriju? Ne razumem zašto se ljudi uzbuđuju oko sporta. Ali razumem taj vibe zbog pravila. Aha. Pravila su ono što u stvari na neki način definiše jedan sport. Zašto vaterpolo nije svetski popularan? Zato što su pravila ekstremno jednostavna, ali teška za suđenje. Znači, imaš faul, nemaš faul. Udariš ga, ne udariš ga, ali gde ga udariš, kada ga udariš, to ne vidi niko, to ne vidi čak ni sudija. Pa onda jednom sudi ovako, drugi put sudi ovako. Pa i često se menjaju pravila. Kompenzuje, često se menjaju. A u fudbalu imaš tu varijantu da u tim takozvanim sivim zonama možeš da budeš i gospodin, možeš da budeš i džukac. I zato ja ne podnosim uvođenje vara. Zato što mi je potrebno da fudbal ostane bezobrazan. Uh-huh. Znaš, da ostane onaj momak iz reklame za Coca-Colu, koji će da bude šmekir, ali koji će da ponekad onako... zajebe. Pa da, bude Maradona na svetskom. Tako je. Da, tako da, rukom gol, brate. Koje su dva najčuvenije momenta u istoriji fudbala? Maradonina ruka i gol Jeffa Hrsta 66. Da li lopta prešla ili nije gol liniju. Da, to da, su da. Dva najčuvenije momenta. A šta je to? To su dva najspornije momenta. Ujedno. Tako je, tako je. Tako da, znaš, na taj način oduzimaš i to jednostavno i okej, okay, s jedne strane razumem, svi mi želimo, bar mi koji smo normalni, želimo poštenje. Ove, i onda kao, čekaj, ali kako onda u fudbalu mi ne odgovara da bude pošteno? Šta to govori o meni, znaš? Ništa, samo hoću da fudbal ostane takav kakav jeste. Mora bude malo priljav. Da, pa dobro, znaš kako, nekako ja sam to gledao i pošto meni košarka je moj omiljeni sport, ja sam primjer dosta gledao i uporedio, pogotovo sad posle ove Jordanove serije, to jest Netflixove serije, koliko je tada to bio grublji sport, koliko je sad to tehnički doteran sport, i to mislim da je u svakom, i u fudbalu tako. Apsolutno, znaš, fudbal još više. Znači, tebi je, znaš, ono, ok, mada ti si i kroz istoriju fudbala imao ozbiljne tehničare koji su mogli svašta da urade. Znaš. Da, ali znaš zašto? Zato što su imali vremena to da urade. Mm-hmm. Jer današnji napadač, kada je dobio loptu, on ima 0,4 sekunde vremena da reaguje. A pre, je imao 2 ili 3 sekunde. Sekunde, da, i za da, to da. Vreme ti, brate, uradiš šta hoćeš ako znaš sa tom loptom. Yes. Danas je sve toliko brzo, toliko yes. Je sve bum, bum, bum. Pa je eto i u košarci. U košarci mi jako smetaju ti namerni faulovi. Pogotovo kada se sudi za ono nešto malo jače povlačenje. Pa daj, brate, ne, pusti ljude da igraju basket. Apsolutno, apsolutno. Znači, znaš, ono, samo što, znaš, ono, sad zamisli na šta bi izgledao igrač u NBA-u koji odigra toliko utakmica, a da ga ti pustiš da govi lema i urade. Pa, dobro, neš, da. Ono, pa mislim, je bio Hack the Shack, ono, da, bilo da, je to da, pravilo koje je uvedeno samo zbog jednog igrača, sve razumem, ali šta da radimo, znaš, ne možeš, ako daš sudijama i pravilima toliko na važnosti, onda sport gubi dušu. Pa da, mislim, ne znam, evo baš sam, da li je to bio, da li ste to sinoć pričali, ili je to bilo u nekom drugom vašem podcastu, ste pričali o promjeni dimenzije terena.
To smo sinoć za tenis. Da, za tenis, evo onda je to bilo sinoć. Ovaj, kako se zove, da to je jednostavno nemoguće. Znaš, potpuno gubi sve moguće čari tog sporta. Znaš, pa, promjena dimenzije. Same dimenzije u tenisu je nemoguće menjati, jer to znači promijeniti svaki teniski teren na svetu. A ima ih na desetine miliona, ima ih na stotine miliona. Da. Tako da to ne možeš da uradiš. Nego promjene moraju da budu, ako sve desi, na neki drugi način, znaš, ali... Dimenzije samih igrališta u bilo kom sportu. A što misliš, koliko je uopšte generalno promjena bilo čega u, na primjer, nekim tako baš ozbiljno globalnim sportovima uopšte moguće? Zato što mislim da je to sve na nivou ako hoćeš, možeš. Naš, ok, ne mislim sad konkretno pravila i tako te neke stvari, ali naš, ono, bilo kakve neke promjene, da li će da, eto sad i ovo što ste pričali vezano za vakcinaciju, znaš, ok, svi mi treba da se možda vakcinišemo ili ne treba, nema veze, ali ti treba to da ostaviš slobodu čoveku i sad ti to uslovljavaš da neko ne igra ili igra neki sport koji to globalan i koji svi vole da gledaju, mislim, ne znam, ono. Znaš, ono, kako je to, a to opet zavisi ne od cele same države, nego od ono, države u Australiji. Dobro, to je otišlo dođevo, znaš, celo, mislim, vreme u kome živimo je potpuno nenormalno i sad više, nažalost, o čemu god da pričamo, mi moramo da se dotaknemo korone i vakcinacije. I to uslovljava sve, evo sada mi treba da idemo u Torino na ovaj završni turnir i sada dobijemo od Italijana neke mailove u kojima piše da moramo da budemo vakcinisani i to Pfizerom, da moramo da uradimo test i da moramo da odradimo 5 dana karantinu. A onda moje troje kolega odu na Mizano, na moto trke i na ovoj granici tražili pasoše i bukvalno ništa više. I ko tu sada koga, znaš, ono, uzivo, da. Mislim, stvarno, više ne mogu da, toliko me boli glava da ja bukvalno sad, kad se spomenu ta tema, samo kažem, ono, mislim, ok, imam svoj stav, naravno, ali taj stav ne mogu da iznosim kao tvrdnju. Jer kao i 99,9% ljudi na ovoj planeti ne raspolažem sa dovoljno činjenica. Tačno. Da mogu sebi da dam pravo da bilo koga ubeđujem u nešto. Ma ne, odakle ne treba tebi pravo da mi kažeš da moram ili da ne sam da se vakcinišem? Šta ti, brate, znaš? Nemaš pojma. Pa ne, okay, mislim, da. Reći ću ti šta mislim, ali to ne znači da sam u pravu. Da, i da ne znači da ja tebe sad ubeđujem. Naravno. To. Ali to je tako vezano i za sve moguće druge neke činjenice. Znaš, ja nikad ne bi ušao u raspravu sa nekim i da kažem, slušaj, to je tako. Ja ne znam zašto to ljudi radi. Koja je to potreba da mislim, ok, to je tvoje mišljenje, ali ono, pusti me, znači, verujem ti ili ti ne verujem. Nemaš pravo da mi tvrdiš decidirano da je to tako. Da. Znaš, osim ako, ono, kažem, ovo je crno, crno pa je jebiga. Pa nije, crno. Brate, sivo je. To ti kažem. Reci mi ovaj... vezano za ovaj, evo, spomenuli smo podcast, kako tu, znaš, mislim, ok, vi povremeno možda imate neki goste i tako dalje, ali pretežno ste, da kažemo, kritički nastrojeni ka nekim temama i tako dalje, koliko se vas dvojica slažete u ovom? smo mapetovci, ja? Ali jesmo, oni matorci, ekstra ste, ovaj. Ajde, u stvari, da krenemo od početka, ovaj, kako ošte cijela ideja vezana za celu tu priču. Da, evo, kako si ti podcast mislio, mislim, to je prosto nešto. Ne, nešto što je okej, okay, ali deluje mi kao, znaš, ono, brate, imam toliko posla, radim, znaš, ono... Ovo mi je relaks. Relaks sam. Ovo mi je relaks, evo, kao što se sada prijatno osjećam sa tobom, mi časkamo, hvala to ti. Je to. Mi sedimo i bukvalno sve isto, samo što nismo u kafiću i ne pijemo. Inače, sve potpuno isto. I imamo tu, ajde, taj fazon da kažeš, nemamo goste. Da, ne, imate povremeno. Povremeno. Imali smo goste dok je bila korona non-stop i to je na neki način bilo dobro za nas, jer tad su svi bili ovdje i mogli smo da dovodimo. Ovako je jako teško dovoditi sportiste u goste, jer pogotovo tenisere, njihov ritam je apsolutno potpuno. Da. Ovaj, ali i provali smo da zapravo naša publika podcasta Wish & Go najviše uživa kada smo nas dvojica tu i kada časkamo sa njima. A mi radimo live i krećemo sa tim pitanjima praktično što je brže moguće i kako vreme odmiče, kako je podcast stari, vidim da su ta pitanja sve zapravo obuhvataju sve više i više tema. Sad je bukvalno jedno tenisko, a jedno ne tenisko pitanje. I to nama sjajno. To znači da ljudi onako već polako počinju da nas prihvataju. I pa ne, da... oni su svi vezali za vas. Jeste, naš, jeste, to nam je, mislim, jako to drago. Je i poenta toga, naš, ja to vidim i kroz toga kako neki drugi podcasti koji su krenuli možda i posle mene, ali su to krenuli ljudi koji su medijski već propraćeni, za koji već imaju neki ljudi koji su vezani za njih. Da. Znaš, tako da, ne, mislim, ja sam stvarno i fan tenisa,
ali ne sad neki ono da znam, znam pravila, što se šalim se, znam dosta, ali generalno ovaj, volim tenis da, da gledam, meni su tenis i skijanje dva, kako kažem, znači, za upražnjavanje. Znači beli sport. Pa da, da, da. Da. Vidi, samo, rasistički. Da. Pa može i drugačije što daš, ali dobro. Ali to su mi dva što se tiče igranja, ovaj, znači, što, znači ono, to, to volim da ide upražnjavam, što se kaže. Moram samo ti kažem još da, ovaj, ajde da pomenu se da smo kritički nastrojeni i jesmo, ali prema društvu, prema vlasti, prema ovom sistemu vrednosti zapravo. Nadam se da sa takvim stavom zastupamo stav normalnih ljudi. Zapravo, znaš, jako je teško sada kao reći ko mi smo normalni, brate. Sa, sa kog stanovišta smo mi normalni? Sa pa ne, ja ću tebi drugih... ubediti da si ti normalan. Da, ali ovi drugi, ne znam kako kažu, nema normalnih, samo nepregledanih. Aha, to. Ali, znaš, zaista mislim da mi sa našim pričama i sa tim stavovima i sa primjerima koje dajemo i nekim akcijama koje imamo, pokušavamo da, to je jako mali korak, naravno, ne možemo nešto bitno da uradimo, ali da bar malo probamo da, da, da promenimo i da vratimo stari sistem vrednosti, jer mislim da je to naš najveći problem. Što je sada, na, mislim, vlast će da se promeni i doći će neki drugi, ali ostaće ljudima usađeno u glavi ono što ne valja. Mm-hmm. Tako da, prvo mora da se krene, da se menja sistem vrednosti, zato recimo jako cenim doktora Žujovića i njegove ovaj, stavove i, i, i njegove intervjue i njegove članke, i on ima taj pokret koji mi se jako dopada, koji treba da ljude natera da prvo razmišljaju drugačije i iz tog sistema će onda doći promjene koje će zaista i biti one prave promjene. Da, da, da. To je proces koji će traje jako, jako dugo i to ja za svog života tu promjenu neću doživjeti, ali se dobro osjećam kada se zalažem za to i zato što znam da će to za moje klince i za moje, naš, ono, pokoljenje dalje verovatno biti korisno. A što je teniski podcast? Što nije fudbalski podcast? Pa znaš šta, ipak smo, ipak smo više, ovaj, i, i napravili smo dobru foru, Govedarica i ja, i meni je sinulo to, to, to ime Vision Go, baš da, onako, da, oskapirao fino, sam odmah. Fino, fino uklapa, i Ivan je potpuno čovjek iz tenisa, uh-huh. On komentariše košarku do duše, ali zaista, tenis mu je apsolutno onako broj jedan i o tenisu zna sve i igra fenomenalno, tako da nije zapravo bilo, bilo dileme. Bila je priča o nekom fudbalskom podcastu, ali ja sam se fokusirao na teniski, e onda su krenuli i moje kolege sa fudbalskim podcastom i onda sam rekao, ok, neću sad da se naravno, em što bi meni bilo previše, vjerojatno em što oni sad rade tu piramidu radosti koja sada trenutno ne postoji, pa će možda da se vrati, tako da nekako... Pazi, ipak je tenis, ipak sam tu više ribu u vodi. Da, dobro, dobro. Da. Iskreno, ja sam se iznenadio, jer ja sam ovaj, tebe generalno doživljavao, dobro, moguće iz tog razloga zašto fudbal ne pratim, znaš pa, kao, nisam ni mogao tu nešto mnogo da te primetim, ovaj, ali sam generalno ja tebe u načelu primetio. Kaži... Ja sad sam dobio pre neki dan poruku, sad ću da ti prečitam tačno šta mi je napisao čovjek i mislim, prije mi naravno, svi volimo da nas se mazi sueta, znaš, tako to je. Tako je. Ovi... Pogotovo nama koji ne znamo da li dobro nešto radimo. Da. Evo, baš je u stvari, čekaj, da mi je čovjek sad napisao, baš mi zapravo ovaj, napisao mi je nešto što se potpuno uklapa u ovo sada što, što si ti meni ovaj rekao, samo što ja se naravno, evo ga, Marfa je zakon, ne da. Mogu da pronađem da mi to pa dobro, prepričaj, jedi. Pa napisao mi, evo ga, evo tačno poruka kako ide. Dobro ide neko hvaljenje da sad ne bude ovdje. Kaže, zajebu se oni što ne znaju, pa misle da ti tenis bazični sport, ali kakvu količinu znanja i informacije imaš o fudbalu, to je retkost. Nisam subjektivan. Eto, to mi je napisao i to je meni našao na kofu. Super. Pa jeste, kažem ti, ja sad kada sam ovo pripremao emisiju, ja sam baš bio iznenađen nekim stvarima i pritom, znaš šta sam ja tu najviše primetio? Žar, to je ono što, kao kažem, ja ne volim ništa bez emocije, ja sam emotivni čovjek. I kada ja vidim da neko to, znaš, s kojim žarom si ti u tim intervjuima, na primjer, pričao o onom malom klubu koji je bio prvi, ja sam, sad nastavim da ne sam, ja i ti znam o čemu pričam, ali ovi ne znaju, ovaj, koji je bio prvi prvak nekog, tako, kako prvi sam, klubski prvak sveta, da. Ovaj, ja kad sam vidio s kojim žarom ti to pričaš, i pritom neću da imenujem taj intervju, ali ja sam stvarno primetio nelagodnost u tvom bistvovanju uopšte tamo i generalno pitanja koje su, mislim, ok, možda to nije moj, ono, ne bi to gledao, neću da stvarno, ovaj, zato i neću da pominjem, ali ti, kad se dotakla ta tema, ti si potpuno bio iz ono kao, da,
znaš, u jednom žaru svemu tome. E, a ko je to bio? Reću ti posle, neću sad da to kažem u eter što se kaže, reću ti posle emisije. Ovaj, i onda sam shvatio koliko u stvari ti imaš žara u tom fudbalu i onda sam kapirao, pa da, dobro, to je to. To je u stvari ono, bar, znaš. Radi me, prosto da, to na čemu smo pričali. Da. Znači, 0-0, nema veze, brate, ako je to, ja ću da kažu, kakva utakmica, znaš. Ok, faulovi su golovi, ali nema veze, to je bilo to. I naći ću lepotu u svemu tome, znaš. Da. Tako da, a pogotovo me radi te priče engleske, jer oni imaju neverovatne. Znači, ta priča o tom West Aucklandu, prvog sveta u futbolu, što je nestvarna futbolska priča, filmska, bukvalno da. O tome napraviš seriju. Znaš kakvu seriju napraviš o tome, blockbuster. Pa ne, mislim, ja kažem ti, ja sam u tom trenutku, jer bi bio mi teško da slušam taj intervju, ali kao ajde slušam, dolazi mi gost, moram da... Ne usjetim koji ti beš, ali okej. I kako se zove, i krećeš da pričaš tu priču i mene si, znaš, ono, privukla me ta energija i onda sam ja to krenuo. Ne znaš da bi se sada vratio još malo unazad, a to je da se vratimo, pomenuo si na početku onu priču radija. I sada bi se ja dotakao generalno tvoje struke kao izveštača, čoveka koji prenosi tu energiju sa terena i hteo bih da vidim sa to onda napravimo tu neku, ajde kažemo, malu evoluciju tog tvog zanimanja, jer ranije dok nije bila televizija, ti ljudi su morali da to na neki način prikažu tu energiju, iako ljudi to ne mogu da gledaju. Znaš, to smo vidjeli ono i u Montevideo, Bog ti video kad oni gledaju one, to jest gledaju, slušaju preko radija. Ali ga i gledaju. Da, ali ono što meni ostalo upečatljivo, to je i Tesna koža i Nikola Simić koji čeka, znaš, znači te varijante. Desetku na sportskoj prognozi. Da. Yes. Kako ti vidiš razvoj tog nekog tvog zanimanja? Pa da, nekada su radio komentatori bili naš prozor u svet i kao što si rekao, to je meni bilo prvo slušanje prenosa radio utakmica, što je ja kad sam bio klinac i kad sam išao na utakmice, ja sam komentarisao u sebi utakmice, ali baš tako zamišljao sam da komentarišem za radio. Zato što tada nije bila varijanta, nisam mogao pretpostaviti da će biti toliko televizijskih prenosa. Tad si imao nedeljom ili subotom po jednu utakmicu i to naše jugoslovenske lige i to je bilo to. FA Cup, finale FA Cupa engleskog je ponekada bio kao, znaš, to kao wow, kao prenos neke strane utakmice. Tako da sam ja komentarisao u sebi i šta je zapravo tu ono catch. Što ti zaista moraš čoveku koji ne gleda utakmicu da u svakom trenutku preneseš gde je ta lopta i šta se zapravo dešava. I oni ljudi nisu stajali i nisu imali vremena za bilo šta drugo, za bilo kakvu observaciju, za bilo kakvo razmišljanje, nego jednostavno ti si samo bio kao prenosilac dešavanja onoga što je bilo na terenu. Da. I to je s jedne strane tada bilo lakše. Jer prosto tu si kao neki ono, kao mali neki robot koji mora da radi, a sa druge strane... Ovaj dodovom. Tako je. Nalazi i onda, se tu. I koliko puta, znaš, ono, slušam radio prenos i onda mi se radio ovaj komentator negde zagubi jer priča o nečemu i samo čuješ gol. Jako, kako god mam, pa kako god sad je bila, znaš, ono, ja zamišljam kako je lopta na onom strani terena, on meni kaže gol vamo, znaš, kako je. I zato je to bilo onako dosta teško. I danas, kada gledaš u stvari, neke moje kolege imaju fazon da radijski komentariš utakmicu. Znaš, i onda čak i Malten bukvalno zakasne, znaš, ono, padne gol, on kaže posle 3 sekunde jer mora da kaže do koga je došla lopta i da je lopta na kraju ušla gol. Pa mislim, pazi, to je normalan razvoj, naravno, tehnologija i sve to, ali velika razlika komentarisati. Nisam imao priliku da na kraju komentarišem zaista radio, ja sam ipak već ušao kad je bila televizijska, osim u svojoj glavi, naravno, ali sasvim je to neka bila druga priča. Ne, pa mislim, i sad kad pričaš jeste, potpuno si upravo, znaš, ti danas, to sam i slušao, znaš, ono, nekad trebaš i da ućutiš, znači trebaš da imaš tu neku dozu toga što ranije nisi, jer ti si ranije to, do ovome nalaze se... Nestaješ. Tako je, nestaješ, bukvalno i samo pričaš i popiješ vodu i da. Gol. Ja sada kada padnem gol i ajde, to je neki, da kažem, moj, onako... I o tome sam teo da pričam. Ajde, signature, da začutim. Znači, jer nekako volim da pustim ljude da u tom trenutku probaju da se nekako nađu u tom, znaš, da ako je domaćin dao gol, da čujemo to ludilo, ako je gost dao gol, da čujemo tu tišinu.
Da je se jednostavno u tom trenutku... Ali u kojim situacijama to? Znaš, ja sam baš to teo da te pitam. Čuo sam to u intervju i teo sam te pitam da li se to podrazumeva s obzirom da si jednostavno potpuno neemocionalan, to je totalno nemaš emocije ka nekim drugim klubovima, ali kako se dešava? Naprimjer, uhvatio se neki tvoj prenos, mislim da je bio ovaj, ono Wimbledon protiv Federera, gde si ti rekao super, super, znaš, ono, i ja sam shvatio da si ti tom rečenicom steo sebe da iskontrolišeš, ajde tako reći, da možda iskontrolišeš baš to. Znaš, koliko je u trenutku kada ti prenosiš nešto što je emotivno za tebe, a koliko je kad nešto si potpuno ravnodušan? Pazi, sad sa ovim pitanjem si zapravo onako zašao u samo srž komentarisanja i sad bi mogao mnogo da ti pričam zapravo. Neka, zapravo imamo vremena. Pa, mislim, poenta je da prvo, sportovi se različito komentarišu. Ja svaki sport doživljavam kao zasebni organizam koji automatski zahteva i različit pristup prema njemu. Dakle, fudbal je sport mase, sport naroda. I u fudbalu je skroz okej da ostaneš na kraju bez glasa. Tenis je sport, neću da ulazim u ostale sportove, svaki ima neku svoju kategoriju, ali eto recimo dva primjera. Tenis je sasvim suprotna priča. Tenis, iako je sada postao sport za takođe daleko šire mase, i dalje je buržoaski, i dalje se vodi nekako kao aristokratski sport. I samim tim neki kodeks ponašanja za mikrofonom mora da postoji. Ja ne mogu da isečem sebi vene kada Novak osvoji Wimbledon, kao što bih uradio da Srbija postane prvog sveta u fudbalu. To nije to. Jer ja bi onda vrištao, kao i svi na terenu, skidao se sebe, držao ovako mikrofon i ne znam šta bi radio. Probio bi glavom ono staklo, znaš. A ovde kad Novak to osvoji, ja, okej, naravno, moram da izvrištim jer i navijem i tako dalje, ali to je to. Znaš, nema sada nešto tu mnogo dalje od toga. A pogotovo je nezgodno to što si sada konkretno rekao, kada igra neko za koga ti zapravo zaista navijaš. I onda, znaš, to je to, ta naša večita dilema koliko navijačkih strasti ubaciti u to. I onda moraš da napraviš tu ravnotežu između te navijačke strasti i novinarske objektivnosti koja je neophodna. Jer ipak smo mi novinari, ipak mi komentarišemo nešto. Kad igra naš, pa kako da ne navijam? Moram da navijam. I uvek će biti onih kojima treba više emocija i više da navijem za naše i oni koji mi kažu pa ne, si ti novinar, kako možeš da navijaš? Znaš, tako da... Hajde tu da se dotaknemo te teme. Misliš da novinar treba da bude objektivan? Zato što, evo, izvini, napravit ću samo svoje mišljenje pa ćeš onda ti, zato što mi to nekako uvek lakše. Ja volim kada neko ima stranu. I ja ne volim, mislim, kako ti kažem, ja nisam neko ko želi da se po svakom pitanju javno predeli. Ali i tekako imam stav o svačemu. Ali ne volim one koji mir u svetu. Znaš, ono? I mene to, znaš, ono, niti ja volim sve ljude, naravno ne mrzim ih, ali ne prijaju mi svi i jasno to stavim do znanja kako da kažem, kada mi neko ne prija. Znači, da li ću da prođem pored njega ili ne znam šta, ali imam određeno mišljenje o tome. Koliko, evo sad si dotakao tu temu, koliko misliš da uopšte treba novinar da bude uopšte opredeljen za jednu stranu? Čak i ako su, ono, Zvezda, Partizan. Pa, mislim, pazi, sad prvo imaš, ako su Zvezda, Partizan, ne sme da bude. Znači, ne sme, naravno. Ja sam komentarisao, ja sam na RTS-u radio jedno vreme, mi je bio u opisu posle da komentarišem utakmice Partizana i jedno sam komentarisao večiti derbi. I posle te utakmice niko nije mogao da provali za koga navijam. I meni je to bio znak da sam odradio posao dobro. Kada igraju naš i stranac, šta god je u pitanju, ti moraš da navijaš. Dakle, mislim da tu nema, to je zapravo, ne postoji novinar u bilo kojoj zemlji na svetu, komentator koji ne može da ne navije za svog. Dakle, tako, to stavljamo sa stranu, to je potpuno normalno. Ti voliš basket. Ako ti igraju Lakers i Phoenix, isto ne možeš da navijaš za nekoga, tako? Pa i ne bi, mislim. Pa to ti kažem, zato što čak i ako navijaš ti za Lakers, čak i ako novinar navija za Lakers, ne možeš sada dva strana kluba kada igraju da favorizuješ neki. Ali sa druge strane, ja sam jedan od onih koji i tekako vole da pljucne nekoga. Recimo, to sam uradio sa pre nekoliko dana kad sam radio United Liverpool. Jer ono što rade Maguire i Shaw,
i Solskjaer kao trener, to je skandal. I ja sam to rekao. Znači, to je moj stav. I sad, tu smo malo radikalniji mi ovdje kod nas nego stranci. Nikada ti engleski komentator neće reći ono što sam ja rekao. Mm-hmm. A to je da je nevjerojatno da taj čovjek nosi kapitensku traku Manchester United. Jer to je onako ozbiljno pljuvanje, u stvari, pogledajte tako. Znači, baš si ga onako... Zasekao si ga, da. Ali, brate, ja to moram da kažem. Čovjek iz utakmice u utakmice pravi skandalozne greške i pravi ovaj, i ljudi primaju golove. Tako da kada to vidim i primetim, ja to volim da kažem. I mislim da je to okej, okay, zato što ti kao gledalac pretpostavljam da od mene očekuješ da ću da ti kaže nešto. Je li tako? Ti si rekao, ne voliš mir u svetu. E, ovo je to što nije mir u svetu. Tako znači, je, tako je. Hoću da kažem, i ako neko majstor kao što je Salah, ono ludilo, najbolji igrač na svetu, ja posle jednog njegovog gola sam rekao, ne znam, kakav nevjerojatan igrač, kakav nevjerojatna utakmica, kakav nevjerojatan rezultat i tako dalje. Jednostavno, to je to. Znači, i ja te utakmice gledam kao ljubitelj sporta i ta utakmica u meni budi neke emocije. I reći ću ono što mislim, samo što neću to da uradim kao ti, mm-hmm, ispred TV-a, kada ne biraš reči, nego moram ipak da se držim neko kodeks. Naravno. Pa ne, mislim, ja nekako, ne znam, ja volim emociju, znaš, i meni je, ja svaki put kad vidim, znači, da li neko ono se iznervirao, ne znam, ja sam svesan toga. Znači, kad se ja posvađam u poslu sa nekim, ja ću nastaviti sa njim da radim, zato što sam vidio u njemu da on želi, da on je izgarao za to i da je njega... ja ne verujem, nikad ne radim nešto namerno da bi sad nekog ja iznervirao. Ali jednostavno, znaš ono, čovjek je živ, greši, znaš ono, iznerviraš se ovako, onako, ali ako je neko ravnodušan prema nečemu, tu nema uspeha. Jedna od najlepših pohvala koju sam ikada dobio je... Izvini, zato nikad nisam volio Federer. Tako ti deluje. Hladno, proračeno to da. Jedna najlepša pohvala koju sam ikada dobio, i to nije bilo meni upućeno, nego je to čovjek napisao negde i nekom je prosledio taj screenshot, napisao je kao kada vi, kao u fazonu sluša bi Viška kada komentariše bilo šta na svetu jer me to onda zanima. Da. To mi je bilo kao, uf, brate, to, ne mogu veću pohvalu toga zaista dobijem, to mi je onako baš jeste, iako ja zaista uvek branim moju branšu. I stalno govorim, ljudi, niste svesni koliko je težak posao. Jeste. Nemate pojma. Ljudi misle kao, sta sedne za mikrofon i kao komentarišeš. Pa onda kada dođu i sednu, zaista, jer razne smo akcije imali i dovodili ljude, pa kada zabodu, pa kada krene knedla, pa kada bukvalno samo roletna stane blokada totalna, ne kažu ništa, e onda polako postaju svesni šta je to. Jeste. Ali postoje moje kolege novinari, to je činjenica, koji nemaju tu strast i nemaju tu energiju, zato što jednostavno nisu u tom filmu. Da. Jednostavno ih čak i ne privlači dovoljno. Zanima ih nešto drugo. I ovo doživljavaju bukvalno kao način, kao recimo, šljaki. Kao šljaku, kao da. Neku tezgu, kao da se neka kintica dobije i tako dalje i tako dalje. I jednostavno ne vidi se draž u svemu tome i to je ono što odbija gledalac. Jeste. Koji je najgori sport? Ne najgori. Koji je, zato što imao sam to, meni bejsbol je sport koji ja ne mogu da gledam. Mogu da ga igram. Znam pravila i mnogo je dinamičan kad ga igraš. Stvarno je to jaja sport za igranje, ali za gledanje burde. Pa zbog pauza. Znači. Zbog pauza, ali ja bejzbol obožavam, ali upravo si, dakle to traje 4,5 sata, 5 sati. I volim da odgledam one kada nije live i ne znam rezultat i onda izbace on između ininga i sve i onda je to spakovano dva neka onako sata napeta. Da. Evo ti jedna anegdota kad smo kod bejzbola. Olimpijske igre u Atini 2004. A da, čuo sam da si... A znaš? Ne znam anegdotu, ali znam da si prenosio to. Da, tamo sam bio i kao bejzbol. I sad, mislim, pošto ovako, RTS je jedna čudna firma i niko se nije bavio time i tek kad smo otišli tamo u Atinu, urednik pita zna neko pravila bejzbola. Znaš, kao treba da se komentariše bejzbol. I sad svi čute, ja se pitam da li da dignem ruku, rekao ajde dignem ruku, zato što sam igrao igricu. Aha, da. I na osnovu toga sam naučio pravila bejzbola. Ranije sam jedno vreme u Londonu i u Njujorku, kad sam bio ne na dugo, nego bili su stalno prenosi i tad sam baš gledao utakmice, baš onako sam, tako da znam pravila, rekao znam ja. I tako sam ja stvari zbog igrice komentari su neki bejzbol. Duše, to je bilo nešto u 2-3 noću po našem vremenu, tako da niko to živ nije gledao, ali eto. Ne, pa meni je drugar koji je živo u Americi, on meni kaže, jer ja sam kao hteo, znaš, kad sam prvi put probao da ga igram, meni to bilo, to jaje.
Ja kao, ajde ja da sad, znaš, osjećam se da je, sad ne mogu setim koje godine, da, ja sam upisao faks 2004. Tako nešto, znači, sećam se da je na trećem kanalu ranije bilo 90-ih, ono još prikazivan NFL i tako dalje. I onda smo mi dobili kao neke satelitske antene i sećam se tu je onda bio neki Eurosport i onda su, ja mislim, da, krenuli su kablovski. I mislim da, da sam ukačio neki, na nekom Eurosportu sam ukačio neko takmičenje u bejsbolu i kao da pogledam. I ja pitam drugara, brate, kako je njima, a pazi, to je njima treći nacionalni sport. Znači ono, fazon NFL, košarka, to i hokej, to su njima. I on kaže, na šta, to je njima celodnevni događaj, gde oni dođu, ono... Familija. Familija, ja. Jedu kobaje, brate, ono, i gledaju ceo dan. Ja kažem, brate. Jeste, jeste, to je bukvalno kao što bi mi rekli, ajmo, ne znam, na Avalu, na ceo dan, sve, oni kažu, da, idemo na pejsmu, da. I to je to, da. Ko je tebi sport koji ne bi mogao da, ne možeš da pratiš? Pa, baš smo sinoć, to bilo jedno od pitanja naših gledalaca, mislim, ja sam prosto, znaš, ja sam ono, sportski manijak, ja sport obožavam i prosto ne postoji sport koji ne mogu da gledam, ali mora da ima lopta. Aha. Ja moram da imam neku loptu, tu bilo kog oblika i bilo koje veličine, samo da je lopta. Ja, Karling, on ima ono. Pazi, čak i to odgleda nešto onako, znaš, na... Boćenje, ima loptu, brate. Da, dobro, tu si me našao, tuše, da. Ali, ja sam ranije volao jako da gledam formulu, zato što rastao sam kad je Niki Lauda bio veliki faca i to je bilo po meni neprevaziđeno vreme formule, posle Schumachera se po meni tu se ugasilo. Da. I ja ne mogu više da gledam formulu, postala mi je predosadna. Pa čak i MotoGP, pa zato što prvo nemaš više te harizme, kao što si imao nekada. Ja ne pratim, ali me interesuje, jel sada postoji neko kao što je, na primjer, bio Šumi? Pa pazi, Hamilton je sada, recimo, najveći, onako, baš Šumi. I on baš toliko osvaja? Ne toliko. Imaš nekoliko njih koji su tu, ali Hamilton je apsolutno, ono, već, da kažemo, jednu deceniju, broj jedan, baš u tom sportu. Ali daleko to od nekog, ono, Laude, od Prosta, od Sene, od Jodija Šektera, od, mislim, mogu da tih nabrojem milion. Ja sam Emersona Fittipaldija, recimo, obožavao, on je bio ono što je danas, ma kakvi Jason Button, on je blizu, ali jednostavno tada je veština vozača bila mnogo bitnija nego što je danas. I u ovom sportu su pravila i to buđenje, znaš, ono motori i svega ostalog nekako previše uzeli ovaj... Ma ja sam se, mi smo bili 2008. 2007. sam bio evropski prvak u pružanju prve pomoći i tada smo preko Crvenog krsta dobili da obezbeđujemo trku Formule 1 u Monte Carlo. Tada su pale sve moje, ono, da kažemo, želje o tome da ja kao dođem na tu manifestaciju, zato što sam ja shvatio da je meni pet puta bolje da gledam kući, na primjer, taj ceo događaj, nego da sedim tamo na onim tribinama, opet ono ludilo, mislim, u tom trenutku, ja sad ne znam sada, ali u tom trenutku ti si morao da imaš ili slušalice ili čepove za uši i pritom opet si pratio celu trku na onom ekranu. Znaš, ono, ono proleti pored tebe i kao, nemaš pojma ni ko je, ni šta. Da, ja nikad nisam iskreno gledao, ali kažu da je to valjda glavni fazan, znaš, to kad ti proleti taj zvuk, da je to ono što ti zapravo adrenalin. Da je to. Da. Isto kao što kažu, ni to nisam gledao nikada, ali kažu da skijaški skokovi, da je tu zapravo ono fora što si ti tamo i čovjek ti leti. Da. Čovjek leti. Da. I samo odjednom kao dole na zemlji. I da je to zapravo glavni faza na TV-u kad gledaš, to je kao što je nešto. Ali dobro, ja sam, na primjer, fan ovoj skijenja i meni sve te stvari da imam sneg. Na primjer, eto i to, postoje ti ski skokovi koji su na onoj travi, ono, znaš, to, na primjer, ne mogu da gledam, ne znam zašto, znaš, ono, valjda izgleda... Fake. Da. Izgleda sve što mi daje tu čar, te zime, svega toga, to je mene nešto što tu privlači. Naravno, meni su alpske discipline definitivno nešto što najviše volim ali da gledam. Ali mislim da je tu isto došlo do oseke velikih imena. A pa da, jel imaš nešto približno Ingemaru Stenmarku? Pa da. Turbrigenu? Da, nemaš. Znaš, mislim, okej, okay, na kraju, mislim, ruku na srce,
I, i ja sam rastao u zemlji koja je imala Bojana Križeja, Roka Petrovića, da, pa da, onda da. Skokovima u Lagu i tako dalje. Ali vidiš, i dalje su Slovenci dobri. Pa normalno. Da, pa naš, normalno. I dalje su Slovenci pristupatni su generalno. Pa imaju uslove, da. Imaju sjajne. Ali Hrvati su me iznenadili koliki oni utice imaju u tom sportu, s obzirom da nemaju planinu. Znaš, pa dobro, da, ovo dvoje su im napravili stvarno tolike, brat i sestra, takve su rezultate napravili. Da, znaš, više sestra dodoše. Jest. Bilo mi krivo kad je napustila skijanje zbog kičme, ali... Da, da. Ali, ali i on je, i on isto bio... Da, jeste, ali nije bio blizu nje, iskreno. Ma dobro, ajde, ženski, muški sport, to je nešto sad, drugačija priča. Dobro, ajmo na tenis. Interesuje me, eto, baš smo i sad dotakli tu temu, možemo da krenemo nje u suštini, ovo je sve lagano. Oko toga, sad si pominjao kako u toj Formuli 1 kad su otišli ta neka velika imena i kada nije više to, kako jednostavno i taj sport više nije toliko popularan i tako dalje. Koliko ti, na primjer sad znam, jer sam eto slušao neke vaše podcaste, vi mislite da će biti ogroman jedan šum posle odlaska? Jedan zjap. Da, ja ne znam šta tu može da se, šta tu može, kako mislim da, kako će uopšte ceo, zašto se ceo taj teniski svet koji je u punoj lovi nije pripremio za takve stvari? To mi nije jasno. Pa ne, mislim... Ili misliš da oni nisu uopšte baš toliko promoćurni? Pa mislim da su pre svega ova trojica su postavili neke nenormalne standarde. Znaš, ovo što se desilo to je jednostavno prosto tako su se nekako, znaš, kako kažete, retrogradni Merkur, metrogradni... Nisam baš u horoskop pričama što sam upravo dokazao. Ovakve tri veličine u istom trenutku nikada se više neće pojaviti. Mm-hmm. Ok, ima si naravno velika rivalstva, i Borga, i McEnroe, i Connorsa, pa si imao Edberga, Beckera, Landla i tako dalje, pa si imao Samprasa i Agassija. Pa, iskustvo nam govori o tenisu da uvijek posle tako nekog velikog rivalstva dođe jedna pauza, kao što je bilo recimo posle puta, tako početkom ovog milenijuma, posle Samprasa i Agassija, kada se došlo do situacije da se imao igrače koji su bili prvi na svetu i osvajali Grand Slamove, kao što su Rodik, Safin, Moja, Kuerten i tako dalje i tako dalje, ali danas jedan Stan Wawrinka da igra u to vreme, on bi bio nepobediv. Prosto toliko je napredovao tenis, toliko smo dobili, zamislite koliko je taj Andy Murray nesrećan kada je on igračina kakva je, ludilo kakav igrač, a ova trojica su mu ostavili mrvice, neke tri Grand Slema je osvojio, a realno, onda je živeo 20 godina ranije, on bi bio bukvalno nepobediv. Znaš. I zato mislim, navikli su nas, razmazili su nas na takav kvalitet. Njih trojice su, oni su prešli igricu, oni imaju ligu za sebe. Jer ovo je tenis, a onda oni kad igraju između sebe, to je sasvim drugi sport. To je nešto nenormalno. Jeste. I sad, zbog tog tako visokog, oni su, kao Sergej Bubka, toliko je postavio visoku tu prečagu, naše ove rekorde, i kad je prestao da igra, više niko nije mogao da dobaci ni metar ispod njega. Znaš, i to će sada biti u tenisu, nažalost, neko vreme. E sad, koliko će to da traje, ne znamo. Neko će popuniti ta mesta, neko će biti prvi, drugi, treći, naravno. Da, svakako to mora. To će biti Serev, Cicipas i tako dalje, ali jednostavno u smislu harizme i magnitude tih ljudi kao pojava, kao igrača, morat ćemo da sačekamo neko vreme. Šta ti misliš, šta je to što, mislim, jeste to možda foskula, ali, brate, znači, oni ljudi, bre, su prešli 30 godina. Znaš, mislim, ranije si do 30. igru. Federer je prešao 40. Da, dobro, ne, ali hoću da kažem, slažem se, znaš, ali hoću ti kažem, to je, bre, neverovatno. Menja se sve, znaš, prvo ljudska tela postaju, znaš, mislim, ja ne znam, uskoro će moći, verovatno, da, ne znam, mislim da lagano dolazimo do no limit. Imaš podatak, na primjer, koliko oni, brate, love troše na svoje telo? Koliko love troše? Pa pazi, ne troši, on je mnogo love, nije to sad neko, mislim, čuvati telo nije neka stavka za njihov budžet, znaš. Misliš? Pa nije. Zato što sam ja nešto misliš kao gledao. Zbog komora i tako dalje. Pa nekih, znaš, otkud znam ja koliko košta. On kupi komoru koju košta, ne znam, 80.000 i šta je to za njega. Dobro, to jeste, to si upravo. Znaš, nema, to je sve, oni, ne, to nisu bitni zaci za njih. Noletova hrana neko što mogu. Tako da, znaš, mislim da nije. Na kraju krajeva, ok, Novak jeste tu onako dosta
radikalan, koliko vodi račun o svom telu. Ovi ostali da, ali ne ono naš, ne sad da je to sad ovaj, nekako što kaže baš Ivan, ovaj Govedarica, on misli da se malo više čak i fama pravi oko toga, znaš koliko je to važno. Nutricionizam je naravno vrlo bitan i definitivno je ta Novakova dijeta njemu jako pomogla nekim mnogim stvarima, ali svi ostali ponekada sednu i zeknu jednog Big Maca i to ne može napravi problem. Znaš, to sve što je umereno... Pitao Novaka kad je posljednji put jeo Maca? Pa nisam, bez veze, ali ima toliko fora i viceva na tu temu da mu je vjerojatno preko glave. Znaš, ne, baš, ovaj, čuje. Baš ću ja pitam ovaj, kako se zove, Milana Tabaševića, njega mora da pitam. Tabaša, da, da vidim onda ga pitat kad je posljednji put pojao. Pa eto, recimo i Tabaša, mislim, eto i on kad se sprema za triatlon, da, on mora da bude jako, jako ovaj, rigorozan u jednom trenutku kad se to završi, onda se daš popusti, znaš, i to je to, tako da, to da. Je. Ovaj, šta sam teo da te pitam, znači, šta ti misliš, šta je to, jer meni je prosto fascinantno da nešto odvaja, a da to ne može da bude opipljivo. Znaš, ono, da li to stvarno tako moguće da ti dođeš u taj neki stadijum, ovaj, kako, znaš, meni je to potpuno apstraktno. Cijela ta priča vezana za njih, na primjer, trojicu, kako je moguće da su oni toliko godina konstantni, da toliko godina sebe mogu da motivišu, da svaki dan rade nešto što definitivno možda i ne bi radili? Pa moram da te odgovorim ovi šablonski i sportski. Dakle, to rade šampioni. Oni su toliko dugo najbolji i oni žele da budu najbolji i to je njihov život. Na kraju krajeva oni su svjesni da ne mogu večno da traju. Dakle, još malo i to je to. I posle toga onda ćemo da vidimo šta je kako, možda jednostavno. Znači, jako je teško, zamisli ti sad, ne znam, u svojoj profesiji i to što radiš, ok, uživaš, ne uživaš, ali kada bi znao da možeš da to radiš još dve godine, više nećeš moći to da radiš, nije ti sve jedno, tako? Znači, da moraš da sad tražiš nešto novo i drugačije, s jedne strane verovatno olakšanje, a sa druge strane, čekaj, šta ću ja sad odjednom? I mnogi igrači su se našli u tom problemu. Ovi su se zaista nakupili para i njihove generacije ne treba da brinu, ali mnoge teniseri pre njih su završavali karijere i jedno vreme uživali u plodovima toga što su radili, a onda jednom, pošto slavina prestala da curi, odjednom su došli našli u problemu, jer su navikli da žive život na visokoj nozi. I to ne možeš da prestaneš tek tako. Nema više para, a ti dalje živiš po starom i onda odjednom, aha, šta ćemo sad? I onda traže alternativne načine i vraćaju se nekim veteranskim turovima i traže sponzori i tako dalje i tako dalje. Borg, šta je se radio, da ne pričam. A ovu trojicu malo vuku i jedan drugog. Ne malo, mnogo vuku jedan drugog. I to je jedan od razloga njihovog trajanja. Jer ako imaš takvo rivalstvo, taj trougo koji nije baš ljubavni, znaš, prepunje poštovanja. Ali čekaj, kako Marej nije upao u celu tu priču? Nije imao kvalitet dovoljno. Nije imao dovoljno. Prosto je. Britanski lobby ga je ugurao i zbog toga jedno vreme bila velika četvorka. I Marej je mogao jedno vreme da parira zaista i kada je uzeo te Grand Slamove i kada je konačno bio prvi na svetu, ali jednostavno nije bio taj materijal da može da izdrži ni psihički, a ni telo mu nije dovoljno izdržalo. Ipak je on ovaj, čovjek ima veštačke kukove, doduši ima i 4 dece, ne znam da i više troši te kukove. Znaš, ovaj, i zato, ali kažem ti, britanski lobby koji je ekstremno jak, ne samo u tenisu, ne samo u sportu, nego da, generalno, na planeti uopšte, ga je tu ugurao, a onda kada više nije bilo zaista prosto načina da ga održaš, to onda je ispao i onda je ostalo na velikoj trojici. Da, da. Ovaj, reci mi, da li, naš primjer, jedan podatak koji si stvarno izvukao jeste da, na primjer, prvih 200 igrača na svetu mogu znači, naravno, oni koji su bliže ono vrhu, oni mnogo bolje, ovi koji su bliže 200, oni faktički skoro idu i na preživljavanje. I taj podatak mi je bio baš fascinantan, nikad nisam razmišljao o tome, primjer, koliko ti imaš profesionalnih fudbalera, košarkaša, koji lepo i komotno žive od svog sporta, a ovde, na primjer, 200 igrača, već 200 ti skoro pa i preživljava, ali tako? Dakle. I onda mi bilo kao, čovječe, stvarno, znaš, ti potrošiš toliko vremena, znaš, pritom, to je sport koji te crpi, znaš, pa ta putovanja, pa cela ta neka energija oko svega toga. Uništava porodice, uništava familije, ljudi prodaju sve živo, zadužuju se, nestaju, ulaze deca u drogu, tenis je haos. I to nije dovoljno poznato. Eto, recimo, ti si iznenadio kada si to čuo.
I to je ono što sada zapravo Novo hoće da promijeni sa ovom novom organizacijom, ovim PTPA, da se malo više, da veći deo kolača ode na te ljude, jer zaista... Čekaj, nisam to ispratio, ajde. Pa imaš ATP kao krovnu organizaciju muškog tenisa, a sada Đoković zajedno sa Pospišilom, njih dvojica su organizatori, je osnovao novu asocijaciju teniskih profesionalaca, koja treba da bude pandan ATP-u i koja će da se bori da nagradni fond bude drugačije raspoređen. Aha. I da više para ode igračima koji su niže rangirani. Dakle, koji su ispali u prvom kolu na taj tako način. I koji uopšte nisu toliko plasirani visoko rangirani na svjetskoj ranglisti. Jer baš to, dakle, postoji ta neka, ajde da kažemo, nije baš on mislim, egzaktna granica, ali do 100. mjesta ako si na svetu, tebi je dobro. Zato što ako si 100 na svetu, onda i upadaš na najveće turnire i automatski ti je zagarantovan neki novac. Da. Kad ispadneš iz stotke, e onda već počinju problemi, kvalifikacije, pa izgubiš, pa ovo, pa ono i tako dalje. Ako si iza 200-tog, ti ono što zaradiš na turnirima potrošiš na putovanje. Dakle, bukvalno. I najsuroviji je sport na svetu u tom smislu. U odnosu na ulaganja, odricanja, a koliko mali procenat dobije nešto za uzvrat, ubedljivo je najsuroviji sport na svijetu. Jeste. To je ono što sad Novo hoće da promijeni, pa ga opet naravno razapinje zbog toga, naš ovi pa da, to je nacionalni sport, razapinjati Novaka u mnogim zemljama i da zbog toga ovaj... Više sam mi palo na pamet, ono kad slušao sam nešto Zimonjića, on kaže, ja sam bukvalno s jednog turnira izađem iz aviona, idem na... Znači, to je isto nešto što se dešava tim igračima koji su niže rangirani. Ma to je lube. Pazi, ti odeš na turnir i ti sad nemaš pojma. Prvo, ti nikada ne možeš da rezervišeš hotel na ne znam koliko. Jer ti od dana do dana, znaš, ako izgubiš, ti tog dana juriš, uzimaš telefon i juriš kartu da odeš dalje. Ili ako imaš nekoga svog ko će da se bavi time, mama, tata, agent, eventualno ako si dobro, znaš, ako ima. Tako da je njihov život potpuno i ono, to je veš mašina, u centrifugalna sila, tu si non stop. Čoveče, ja to nisam uopšte, znaš, to je sve lepo kao, znaš, gledaš tenis, lepo, ćup, prebacuju momci. Bravo, znaš, a ono u stvari pakao je. Pakao, totalni, znaš. Show, brate, pa kako nisi sina onda odučio da ne? On je trenirao paralelno naš tenis i fudbal i kao bilo mu okej i onda... kad je već morao da se odluči za nešto, šta će, on kaže, pa ja bi tenis. Ja rekao, ajde. Pa šta da radim, ja mogu da... Pazi, ja imam, pošto sam u materiji i znam ljude i iskreno, bez nekih onako prijateljskih odnosa sa nekim ljudima, ne bih mogao to da ispratim nikako, kao običan čovjek da kažem, ne bih mogao, ali ovako sam... uspio da nađem neki način da on, eto, ide ti nekim sistemom i ono što je najjako važno, ja sam normalan roditelj i ne očekujemo njega da bude prvi igrač sveta i dosvi Wimbledon, ako to radi super, ako bude profi igrač super, ako ne bude, to je taj put koji će ga napraviti čovjekom. Ide u privatnu školu, to je zapravo privatna škola, ali online američka škola, što je sjajna stvar, to moram da kažem, ako ste zainteresovani, ne mogu da reklamiram, ali postoji u Beogradu, baš za tu decu koja ne mogu da postignu da treniraju i da idu u školu u tom obimu, tako da on ima zagarantovan koleđ i to je to, brate, nema dalje. Milija. U najgorom slučaju ima koleđ, eto. Da, dobro. Znaš šta, obično, evo sad se polako približavamo kraju ovog našeg podcasta, ali ja uglavnom volim da na kraju pričam neke, da kažemo, ne mogu kažem privatne stvari, nego više nekako volim da pričam o tome kako doživljavaš svoju profesiju, koliko uspeš, čekaj da podesim mikrofon, kreni malo, koliko uspeš da napreduješ u svom poslu posle toliko godina. Iskreno, steku sam utisak da ti kada uđeš u tu kabinu i staneš pred mikrofon i tako dalje, da je tebi sad to već postala neka automatizacija i manualna radnja, ali mi deluje, ali želim da vidim kako ti vidiš neki napredak tog posla, kako vidiš neku evoluciju dalje. Pričali smo o tome kako je sad to bio radio, kako je sad to televizija i tako dalje. Koliko ti, kako ti doživljavaš ceo taj deo o kome sam, ne znam da si mi razumeo, sad malo sam ono... Razumeo sam te sve. Nema tu sada prostora prosto za nešto dalje.
dosta se razlikuje moja profesija da li komentariše sa lica mesta ili u kabinu. Aha. Dakle, to je stvar koja je jako bitna ako sam na licu mesta, energija koju dobijam od samog događaja, od publike koja je na terenu, koju mogu da vidim u svakom trenutku, to je nešto što automatski oplemenjuje i sam komentar. Ako si u nekoj sobici koja je mnogo, mnogo manja od ove i hiljade, hiljade kilometara daleko, to je opet nešto drugo. Sa tim što se ja trudim da se to prosto ne vidi i da uvijek pristupam sa nekim istim žarom, znaš, svem o tome. I ja se pripremam za svaki prenos. Ja prosto i pored toga što sam ih odradio ne znam koliko hiljada, svega i svačega, ja se i dalje ozbiljno pripremim za svaki prenos, pogotovo za fudbal koji je zahtevniji u tom smislu, jer prvo imaš 22 aktere na terenu, plus dva trenera i tako dalje, a ne samo dvojicu. 22 žene, švalerke. Tako je, milion ljudi koji... Znaš što mi je interesantno, to su mi rekli ovi naši što igraju u Engleskoj, žene od fudbalera iz Premier lige slušaju i gledaju sport klub. Da, zato što im je, svi imaju tamo naravno ove načine kako da nas gledaju i gledaju nas zato što im je mnogo gotivnije da slušaju naše ovi komentatore nego to za Engleze je milijena anegdota, ali nema veze. Tako da se ja trudim da se zaista jako, jako pripremim i iskreno, evo najiskrenije, već sam umoran. Znaš, jer ja ne doživljavam prenos jednog sportskog događaja kao aha, ok, sedem, bum, bum i završim. To je kod mene i ima i predradnju. Znači, sednem, pogledam, izvučem, imam neke svoje rituale koji me čine sigurnim kada uđem u kabinu, da znam da je sve naš ovaj kako treba, ali se i pored toga dešava da, pošto pravo si, toliko sam sati proveo za mikrofonom, da to doživljavam, znači bukvalno kao sad ovaj, znači ne da nema treme, ne da nema pritiska, nego ničega, bukvalno sedem kao da sad pijem kafu, da se nekada čak i previše opustim. I desilo se pre nekoliko godina, radio sam neki noćni prenos, mada zaista jako retko radim noćne prenose, pošto sam džomba, ima ko će da radi, ali Tipsarević je igrao neki interesantan meč i recimo oko 2-3 se završio ili tako nešto i meni šalje poruku kolega ujutru, kaže, si ti rekao da je, pošto je u kadru bila Jankova ćerka, si ti rekao jednom trenutku da je Jankova ćerka našla neku zajebanciju? Ja kažem, pijan si, sanju si, nisam, brate, rekao, gledam ono poruke, niko mi ništa ne napisao, rekao, to je to. I on nije bio len, i izvuče, brati, izvuče i pošelje mi klip. Znači, kadar je bio na devojčici, koja ima lutkicu neku. Aha. I sad je onako, znaš, ali ja sad onako sedim u kafiću. U kafiću. Eto, bukvalno kao da sedim u kafiću, tako mi valjda radi mozak dva obrtaja. I ja sam htio da kažem da je mala Emily našla neku za animaciju, ja sam rekao za jebanci. To je najnormalnije otišlo prenos, zato što stvarno niko nije to primetio. Niko nije to primetio, pošto je bilo jako kasno, ali eto, hoću da ti kažem zapravo koliko se dešava da ono, prosto mi padnu neki sistemi, znaš, kada je posle toliko vremena provedenog i malo ponekad to postane vjerojatno i rutina. A znaš šta sam isto primetio? Rekao si da posle tog Wimbledona, na primjer, klonuo. Koliko se dešava to često, ili je to samo zato što je to ta emocija bila, pa te to toliko sabilo, ili imaš i te rituale posle nekog većeg događaja, znaš, jer ajde, ok, kontam ja kada ti prenosiš neki turnir, ti si tamo, pogotovo kad su Grand Slamovi, ti si tamo po 16-17 dana, ili kad je neko svetsko prvenstvo i to je opet duži vremenski period, si ti non stop u mašini. Ali koliko, na primjer, u nekom svakodnevnom danu ti imaš ta pražnjena, emotivna pražnjena u tom svom poslu? Verovatno su dosta velika, samo što sam navikao na njih, jer ti imaš veliku odgovornost. Tebe sluša ne znam koliko ljudi. Dakle, automatski, iako se dešavaju nekada ti padovi sistema kao sa malom Emily, jednostavno sama ta koncentracija i fokus, to je nešto što mora da uzima energiju. Tako, i snagu se ostalo, ti sediš i fokusiran si i sve vreme paziš šta pričaš i vodiš računa i razmišljaš, dakle, jednostavno, znaš, ono, ti kad sediš sa nekim dva sata, neki vodiš neki ozbiljni razgovor, pa posle toga si onako kao izduvan balon, znaš, ono, prosto te to istroši, tako da
uzima mnogo energije definitivno, a to kad se desi takva neka stvar, dakle, veličina samog događaja, najveći turnir ikada koji je postojao na svetu, takav jedan meč sa našim igračem, sa takvim tokom meča i završetkom. I završetkom meča, i kad se to završilo i kad je na kraju bilo sve ono gotovo, to pričamo konkretno 2019. godine, onaj čudan final sa Federerom, i kada je sve bilo gotovo, ja sam ovako, evo vidi ovako. Tako sam sedeo sat vremena. Ovi oko mene, pošto je to poslednji dan, i sada se ovaj, znaš, sve se sklanjaju se ovi ekrani, mikrofoni, kutije i tako dalje, sve se čisti, kablovi. Ja sam samo tako sedao i blenuo, Kole moj ovi me pita, kaže, si dobro? Kažem, dobro sam, brate, daj mi samo neku kafu, nešto da se malo dozove, znaš, tako sam sedao. I eto, mislim, prosto baš sam bio bukvalno kao da su me, ono, ne znam, ovi, znaš, gazili tri dana bez prestanka. Da, da, ne, pa baš mi to bilo onako upečatljivo i rekao sam, moram da ga pitam da li se to dešava, znači, jer to je stvarno emotivna stvar, znači, ja verujem da svako ko je pratio taj meč, bez obzira da je išao na mute, pošto ja ne mogu da razumem ljude koji to gledaju, a to mi je, to je isto sad jedna tema koju možemo da pričamo, ali čak i da je neko koji je na mute nije mogao da ostane odnušan na tu pobedu i na takav način da je ovaj imao dve meč lopte, ludilo totalno. Ludilo. On je prst, ona gospođa i tako dalje, znaš, sve to bilo. To se nikad više neće desiti. U mojoj karijeri se to više neće desiti, takav jedan meč, i da budem ja na neki način akte takvog meča, tako da je to bio i ostao vrhunac moje karijere. Da, da. A ovo što sam teo da prokomentarišem, zanimljivo je da mnogi ljudi imaju primedbe na komentatore, da. A onda kad im kažeš pogasi ga, on ne može da gleda. Znaš, ono, to je nešto zanimljivo baš. Zato što samim tim gubiš i te ton, gubiš i atmosferu, znaš, onda ti je mute sve. Sve ti je mute, da. I onda je zaista negledljivo. Da, da. Ali jeste, mislim, mnogo ljudi to, mislim, ali okej, ja sam u fazonu, ako nemate, ako te nervira, brate, stavi mute. Mislim, mi moramo, i ja držim taj neki kurs za ove komentatore, Spok koji je na neki način i ovaj, ajde da kažem, nije ulaz eventualni, ali mogućnost angažmana i na sport klubu ako postoji potreba za novim ljudima. I onda stalno klincima govorim, klincima imaju starijih ljudi, da moraš da budeš spreman na te stvari. Dakle, nikome nije naravno svejedno kada te neko kritikuje, pogotovo kada su te kritike potpuno neosnovane, a ima ih milion, i jako ono, trolovskih i hejterskih i tako dalje, i jako je teško ostati imun na to i izgraditi obrambeni sistem, ali sam svestan da naravno ne mogu da budem svima po volji i da imam mnogo onih koji kada me čuju jednostavno kao, ja brate, ne mogu. Zašto? Zato što im ne odgovaram po senzibilitetu, zato što im previše pričam, zato što im premalo pričam, zato što previše navijam, zato što premalo navijam i tako dalje, znaš, ne sviđa mi se boja glasa. Sve to ima svoje znači, mi komentatori, političari i fudbalske sudije, to su valjda tri zanimanja koje su najviše hejtovana na planeti. Da, užas, užas. Nešto sam teo još da sa tobom prokomentarišem, a sam sinula ideja, a to je Monika Seleš. I ono što se njoj desilo, ovaj, meni, ja sam tad bio klinac. Sad, ti ćeš me podsjetiti koje je to godine bilo. 93. E, da. Ovaj, ja sam tad završio prvi raz do osnovne škole. Ovaj, mene interesuo... Inače, izvini, sad slagaću te, nije bilo istog dana, ali da li je bilo dan razlike ili dva dana razlike, je bio taj atentat na Moniku Seleš i Bobi Janković košarkaš kad je nabio ovaj glavom koš, u stub onaj koš, tako, da. Tako da su to bila dva, tri košmarna dana. Ono, interesuje me, da li ti, pošto si ti u tom trenutku već radio kao novinar, ali tako? Jesam, ali da. Sam bukvalno bio početnik. E, mene interesuje kako sa ove distance ti vidiš taj događaj sa organizacijskog dela gde tad je puno naboja, svi znaju za taj rat u bivšoj Jugoslaviji, to je globalna stvar i tako dalje. Koliko ti misliš da je to uopšte izašlo iz sfere van sporta i koliko je to uopšte danas, na primjer, moguće da se desi u takvom nekom, a možda ne sa nama kao glavnim akterima, ali neko drugi. Misliš, da li je danas moguće uopšte, da se tako nešto ponovi? Pa, mislim, jako, jako teško. Mislim, moguće, definitivno. Evo, vidio si sad na pre neki dan kad je igrao ovaj PSG, upao je navijač i Marsi upao je navijač, došao do Mesija, najnormalnije, mislim, taj navijač je mogao da ima ko zna šta u sebi, vrlo lako
prokrijumčariti nešto na stadion, ali ovaj, ne znam, čini mi se da u to vreme nije postalo obezbeđenje u toj meri, čak je to, taj događaj uticao na to da teniski turniri ovaj, uvedu obavezno one ljude koji sede, čak jedno vreme bilo neprijatno, pa su sedeli onako gledali sve vreme u publiku i dalje toga ima na mnogim sportskim događajima, čak i na nekim teniskim, ali ovaj, ja verujem da, da je to danas zaista onako mnogo teže i mislim da nije to imalo tada neku političku konotaciju, zato što je zapravo odmah u startu je bilo jasno da se radi o ludaku koji je bio impresioniran Steffi Graf. Aha. Dakle, to je prosto taj Gihe Parhe koji je to uradio. Čovjek je bio manijak, bio je stoker, imao je zabranu prilaska Steffi Graf, njene poster je imao ovaj, po sobi manijak. Ono, a šta se na kraju desilo sa njim, ali on, na koliko je osuđen? To je... Slagaće, to bio je nešto u zatvoru, da, koliko dugo, nisam siguran šta i kako, ali odmah, bukvalno sutradan je izbačena ta ova informacija da je to manijakalni navijač Steffi Graf i da je na taj način želeo da Steffi Graf oslobodi svoje najveće konkurentkinje. Tako da zbog toga nikakva politička konotacija nije ovaj dan. A što su se nakon toga njene odluke uopšte postavile na taj način da ona postane američka državljanka i tako dalje? To isto nisam ispratio. Pa, mislim šta je uticalo na njenu odluku da bude? Pa, Monika je Mađarica. Ok, ona jeste igrala pod srpskom zastavom, odnosno jugoslovenskom zastavom, da. Ali realno ni ona nikada nije dobila od same zemlje, ni tada Teniski savez Jugoslavije tadašnje nije previše ulagao u ovaj sport i nikada zapravo nije dobila nešto zbog čega bi mogla da kaže ok, ja vama sada nešto dugujem i do ove zemlje nešto dugujem, mislim pričam iskreno, prosto nije osjećala tu pripadnost. Martina Navratilova isto to uradila mnogo godina ranije, došla iz jedne istočne zemlje, Ameri su joj dali sve i jednostavno, mislim, ne vidim šta drugo može da bude osim uslova za dalji razvoj i naravno novca koju je dobila da bi promenila pasoš, a opet nije osjećala dovoljnu težinu da treba da ostane ovde i to ne vidim drugi razlog sam toga. Pa dobro, mislim, znaš, okej, da, to sad možeš osuđivati ili ne moraš, znaš, ovaj... Pa vidi, to ti je Koza Jokića. Da. Znaš, kako si doživio to što je rekao da neće igrati? Pa dobro, nisam ja to doživio kao nešto što je mene nešto pogodilo, zato što apsolutno razumem sve te odluke. Druga stvar što nekako u malom mozgu mi stoji ta varijanta neke teorije zavere oko te politike unutar same košarke, znači menadžeri, ko je tu, šta i kako, a opet s druge strane, znaš, ne znam, na primjer, ono što sam isto i sa Igorom komentarisao, meni ta olimpijada bez košarkaške reprezentacije nije ono kada ode košarkaška reprezentacija. To ti kažem. I onda, to je jednaš, ono, ali generalno, kako ti kažem, mi smo i na evropsko takmičenje koje su nas Slovenci pobedili, mi smo bili drugi, mi smo tamo opet otišli sa stvarno, samo zvezda je bio Bogdan. Ali šta hoću da ti kažem zapravo, dakle, kada pričamo o tom osjećaju pripadnosti nekome. Po meni Jokić prosto nema taj vibe koji imam ja, recimo, naravno, svima nama sad jako teško da se stavimo u tu situaciju i kažemo ja bih igrao 100%. Ja sam ubeđen da bih. Zašto? Zato što volim ovu zemlju dovoljno da bih to uradio i zato što znam koliko tebi kao navijaču znači da ja budem tamo. Da. Uradio bih to zbog tebe. Jer zna da bih usrećio 8 miliona ljudi, bih usrećio na taj način. To bi bio moj osnovni motiv da odem tamo. Razumeš? Znači, on očigledno nema taj vibe u sebi. Pa dobro, da. Ne znam, ja nisam stekao takav utisak, ja sam više stekao nekako utisak. Prije meni je bilo čudno da i ovaj mali što igra Pokoro, kako se preziva? De? U NBA-u isto igra, nije bio pozvan za reprezentaciju. Aleksandar Pokuševski. Znaš, i to mi je bilo čudno. Pa zašto on nije pozvan? Zašto je njemu kao dozvoljeno, kao, evo, usavršavaj se godinu dana? Ne, ja koliko znam, i on je bio pozvan, samo što čim je Jokić odbio, on je rekao, neću ni ja. Jokić je povukao vodu, povukao nogu. I onda su nakon njega svi rekli, važi, da je Jokić rekao, ok, mi bi otišli tamo i dobili bi Amere. Mislim, znaš, bukvalno od njega je zavisilo, to hoću da ti kažem, dakle, ti si odbio da usrećiš 8 miliona ljudi, ako tu postoji neka priča iza, nešto što ti kažeš, što ti stoji u malom mozgu i da tu ima nekih igrica i da on ima
neki odboj zbog nekih ljudi prema tome. Da, ali kažnjavaš ceo narod zbog toga. Ma da, ali dobro, između ostalog, svaki njegov argument za odbijanje reprezentacije je po meni nekako izgovor sa aspekta toga da ti pogledaš neke igrače, pa eto konkretno i sam Micić koji je njegov, da kažemo, saigrač koji je otišao na ono, al tako, svetsko prvenstvo i majka mu je umrla, da. Znaš, a imaš te primere gde su im se deca rađala, gde ovo, gde ono, i kroz istoriju i u košarci i u bilo kom drugom sportu, pa su ljudi ovaj odlazili. Novak definitivno zbog olimpijade, olimpijskih igara nije osvojio US Open. Sad, ja opet kažem, po meni je bilo ispravno što je otišao, da. Jer da nije otišao, pitao bi se ceo život, a šta bi bilo da sam otišao? To bi bila gora kazna od ovoga što je na kraju izgubio. Da. Ali to ga je strošilo toliko da na kraju bude izduvan balon u tom finalu protiv Medvedeva, definitivno. Ali on to ima u sebi. On prosto to ima u sebi. I to je ja kad je izgubio ovaj, taj US Open, ja sam rekao, pa možda ovo nije toliko loše. Znaš, nekako ja to gledam kao... Sad on ipak još uvijek ima neostvaren cilj, kao. Znaš, da, okej, znam što hoću da kažem, samo znači... on će još dve godine igrati apsolutno. On je čovjek koji ima mogućnost zaboravljanja, resetovanja, bacanja u recycle bin u roku od odmah. Da. I on je posle tog šokantnog poraza protiv Medvedeva, naravno bio bedaku, ali on je posle tri dana bio kao nov. I kad je on u pitanju, apsolutno ne postoji nikakva dilema da će on imati motiv i želju da razbije do kraja karijere sve protivnike i sve turnire na kojima se bude. Dobro, više. Mislim da on ima i alate i jednostavno ima iskustvo u svemu tome. Mislim da se sve to trenira. I da ma to jedan... mentalna, ne gromada, nego čudovište. Monstrum, mentalni monstrum. Bukvalno. Pozdravljamo ga ovog puta. Dobro, ništa, hvala ti puno što si bio moj gost i stvarno ja sam uživao i pravo ti kažem, baš mi je drago što sam imao strpljenje da te sačekam. Da, da. I hvala ti stvarno na svemu. Ja uvek imam razumevanja za gosti, stvarno, zato što nekako, što se kaže, više vi meni trebate nego ja vama. Ne, hvala tebi, da, na strpljenju, jer dugo se već dogovaram, ali evo, vidio si kakav mi si, vidio si koliko sam izgubljen da sam došao na pogrešnu adresu, super mi je bilo, lepo sam se osjećao, to je najvažnije, imaš dobar vibe, znaš, to je ono, prijatno mi je, tako da ti želim mnogo sreće. Hvala puno. Ajde, ćao. Veliki pozdrav ljudi, vidimo sljedeći petak. Ćao.